Da svaka dva dana, tri dana otprilike iznađe neka bombastična vest, ura, o, desit će se, 300 čuda, posto naravno pada u zaborav, ali vama je u glavi ostalo negde kao poletno, evo, nešto se dešava. Nešto se dešava, to je kao kad u sedelica sreće povremeno nekog ono, momke u kafani upoznaje se, razmeni telefon, ima utisak da je se nešto desilo, iako se nikad posle toga više nisu videli. E, to je taj nivo stvari. Druga stvar, evo kao Dinkić, trkeljevi njegovog oca, bit će svašta, kao krenulo se na Dinkića i šta ja znam. E, narod želi da čuje da se borba protiv kriminala i korupcije nije završila sa Miškovićem. I sad treba opet nekog krupnog igrača naći. Ne verujem da je Dinkić taj igrač, vidjet ćemo ostalom, ali nešto ne verujem. Mislim da se ovo samo podgreva priča, eto kao borimo se protiv kriminala i korupcije, novi rezultati i ovo. Dok smo se borili ovih posljednjih godinu dana, za 7 mesta smo pali na listi korupcije. Radi neka međunarodna organizacija, pa je Srbija sad skljokala se za još 7 mesta pala. E, još, evo, od jutra spočinje, zagreva se priča oko toga hoćemo li povući tužbe mi i Kroati, naša nekadašnja braća, hoćemo li povući tužbe za genocid. E, naravno, naši političari odmah raspoloženi da povuku tužbe, razilaze se samo u jednoj stvari, da li mi treba povučemo jednostrano ili treba sačekamo da Hrvati povuku pa da mi povučemo. To pokazuje svu aroganciju srpskog političkog života, sve bez obrazluka. Zbog čega? Ne možete vi da dobijete mandat na izborima. Ne postoje takvi izbori na kojima možete dobijete mandat da puštate kišu i da revidirate sve. Onaj genocid koji su Hrvati načinili, odnosno država, nezavisna država Hrvatska, čiji je pravni sledbenik i danas ova država Hrvatska, e, nije u dometu jedne vlade da halali, da oprosti. Jednostavno, to se ne može, to je prosto nepristojno. Ne može jedna vlada da odlučuje o tom. Ajde sa kao halali ćemo Hrvatima, nema veze, bilo pa prošlo. To tako ne može. Može, što kaže, sila otme kule i gradove, može svašta da se uradi, ali suštinski to ne bi smelo se radi. Pa ko je taj ko može da halali Jasenovac? Ko je dobio mandat za to? Na kojim izborima možete dobijete mandat da oprostite Jasenovac? Krečne jame? Kozaru? Gde se dobija taj mandat? Mislim, to ovaj mesijanstvo i to neko ne znam, manija veličine koja je uhvatila srpske političare, potpuno je obrnuta njihovim ličnim svojstvima. E, i još jedna stvar o kojoj ćemo pričati, ali to je i noseća priča danas. Šta mislite? Kad ne platite struju, dugujete 5 ili 10 hiljada, dolaze vam izvršitelji, dolazi 300 čuda. Seče vam se struja. Šta mislite, da li su u Velikom Trnovcu seče struje? Da li su u Preševu, Bujanovcu, Medveđi, da li se tamo seče struja kad neko ne plati? Dobar dan. Dobro jutro, stvari, Dejan je ovdje. Zdravo, Dejane, zdravo. Pozdrav. Pozdrav također. Vama i slušavaš tu. Dakle, evo, to je moj teren, ja sam pravnik po struci, to što ste pokrenuli, ja mogu da detaljno ovaj obrazlažem. Izvoli. Dakle, što se tiče tužbe pred Međunarodnim sudom pravde, nikako ne odustajati, jer imamo priliku da široku međunarodnu pravnu i naučnu javnost upoznamo sa Jasenovcem i sa nezavisnom državom Hrvatskom. To je jedinstvena prilika. A niko nema pravo ni da zaboravi, ni da oprosti, jer to je nemoguće zaboraviti i oprostiti. Samo ću navesti jedan podatak, 50.000 žrtava u Jasenovcu su lica u starosnoj dobi mlađoj od 14 godina. Od nekih 800.000, hvala? Da, da. Od nekih 800.000, nemačka obaveštajna služba, vojna u izveštaju komandi za jugoistok procenjuje već 43. godine da je broj oko 600.000, 43. godine krajem, 600 do 650 hiljada, a nakon tog izveštaja Jasenovac je radio još godinu i po dana.
Ovde tako da... je osnovno pitanje, da li možeš na bilo kojim izborima da dobiješ mandat da to oprostiš? Pazite, mislim, kako da vam kažem, ne možeš u smislu legitimiteta, ali slude glave marionetskih politikanata, ne mogu da kažem političara, već politikanata, u ime neke evropske budućnosti, sam u vezi te evropske budućnosti, da kažem, posle prijema Hrvatske nema više širenja Evropske unije. Šta treba, u ime svetle budućnosti da likvidiramo celu prošlost? Pa naravno, to je obrazloženje budala. Ko to kaže, taj ili je zlonameran, ili je pobegao iz ludnice. Dakle, prosto nepojmljivo nešto dobronamernom čoveku. Dakle, kako ste vi da oprostite genocid nad kojim su se zgražavali čak i oficiri Wehrmachta, Hitlerovci od glave do pete, čak i oni. Dakle, postoje dokazi jasni i u italijanskim izvorima i u nemačkim. Dakle, a ovaj hrvatska kontratužba je, hrvatska tužba je pisana iz unutar političkih razloga. Evo, oni istoriju nemaju, potrebno je stvoriti neku mitologiju da su oni se branili u domovinskom ratu. Da, mislim, da, dobro, oni imaju, inače njihova istorija je vrlo egzotična, onako više bajkovito izgleda. Jest. Čak i na historiju gledam neki njihovi carevi i kraljevi, neka čuda za tamo. Za koje niko ne može da dokaže da su postojali. Ali ovi u Sarajevu su još... Oni možda mogu da dokažu da su ovi postojali, nego veliko pitanje je da mogu da dokažu da su to bili Hrvati. Da, mislim, a pitanje, to su verovatno bili neki plemići pod sizerenstvom ili Metaka ili Uerske, ili, a to u svakom slučaju nije ozbiljna država, niti to se može tretirati uopšte kao država. Dakle, to prosto, ali njima je potrebna konstrukcija, oni nemaju Kolubaru i Ceri, zato slave Oluju, jer kad nemaju ništa, onda daista daš. Da. Daista bilo. Mislim, kako da vam kažem, kao i ovi u Bosni što izmišljaju, kao Vuk Karadžić je prepisao srpski rečnik od nekog Mula Mustafe Mašeskog. Mislim, ma uopšte to je stari, u stvari to je stari arapski jezik, samo se sad zove srpski. Mislim, svašta ćemo se mi još naslušati, tek čekamo da istoriju napišu Crnogorci. Mislim, to će biti budući da je režim ovako još sve dublje i dublje u jednoj fazi, kako da kažem, eurofanatičnog ludila, ja se ne bi čudio ni povlačenju tužbe, mada je zato i proceduralno kasno, jer došlo se do usmene rasprave, a onda ni formalno nije moguće povlačenje tužbe. Da, jasno, ma razumem potom kako crno povlačenje tužbe, mislim, to je pre svega vrlo neozbiljno. Ne mogu se imati dobri odnosi sa svima u svako vreme, po svaku cenu. Mislim, to prosto je nemoguće. Ako u državnim razmerama, za onoga ko hoće se bavi politikom i ko razume politiku, ako imate instrument kojim ćete davite nekog, taj instrument se nikada ne ispušta iz ruke. On može se ostaje po strani da, što kažu moji seljaci, da ćuti, da se ne poteže svakog trenutka. Ali mora biti potežan. Ali mora stajati negde u pozadini, kao krivična prijava u policiji, kad doći nekog lopova da nateraju da radi za njih. Stavi u fioku i tera ga. E, tako je, ovo se stavi u fioku, ako već mora da se stavi u fioku, ali kad god Hrvati pitaju nešto za granicu na Dunavu, mi izvučemo iz fioke ovo. Kad se postavi pitanje Srba, stanova Srba u Hrvatskoj, opet izvučemo to. Međutim, nema ovde ni te pameti, ni te dobre volje. Pa nema, jer ovi naši su ljudi koje ne interesuje ništa osim da duže sat vremena budu na funkciji. Mislim, ozbiljna država bi pojela Hrvatsku za doručak. Pitanjima, mislim, kroz argumente, jel? Mislim, kako neko može da vam bude ozbiljan protivnik ako se ponašate ozbiljno? Ako bismo se ponašali ozbiljno, Hrvatska nama ne bi mogla da predstavi ozbiljnog takmaca ni uče. Postoji jedna stvar, ma naravno, to je jedna vrlo čudna država, kao i mnoge druge države koje su nikle ovde na Balkanu nešto na brzinu. Jer nama su istorijske, nama su vojskovođe Stepa, Putnik,
Mišić i tako dalje, a njima je vojskovođa neki podoficir legije stranaca, mislim, to uopšte nije uporedivo, nije sravnivo, nije, razumete, mislim, kako da vam kažem, kao što ima u Sarajevu su vojskovođe Juka i Cac. Ovdje je veliko pitanje ovo, ozbiljno pitanje ovo, da li postoji danas Međunarodni sud koji bi presudio u korist Srbije? Kad bi Srbija tvrdila da je ovo novembar mjesec, a neka druga zemlja da je sredina jula, sud bi presudio da je sredina jula. Ja mislim da će sud odbiti obe tužbe, zato što u formalnom smislu sadašnja Hrvatska nije naslednik nezavisne države Hrvatske, u nekom formalnom smislu. Dakle, tako da ja očekujem da će odbiti obe tužbe, ali je jedinstvena prilika da ovo dospe, da pitanje Jasenovca dospe u međunarodnu pravnu javnost. Dakle, i to je vrlo važno. S druge strane, da se stvari vezano za zločin nad Srbijom pokrenu. Dakle, hrvatska tužba je smešna, jer ako uporedimo rezultate popisa 91. i 2002. broj Hrvata je približno isti. Dakle, nije bilo masovno proterivanje. A ko je gledao suđenje Vojislavu Šešelju i onog kvazi demografa Evu Tabo, mogo je da zaključi kojim se sve metodama služila katolička crkva. Oni su evidentirali kao proterane, između ostalog, i gastarbajtere koji godinama nisu kročili u Hrtkovce, recimo. Za jednu osobu se utvrdilo da je u to vreme se nalazila u Nemačkoj. Ko je pratio to suđenje, mogu i to da sazna. Dakle, da, jasno mi je. I toga ima u toj hrvatskoj tužbi. Dakle, a šta obuhvata genocid? Oni nas tuže za genocid. Sistematsko, genocid je, dakle, mora postoji posebna namera da se u celini ili delimično uništi neka etnička, verska ili rasna grupa. A ne na nivou mesne zajednice. Da. Dakle, sistematsko ubijanje, prisilno premeštanje, sprečavanje rađanja, premeštanje dece iz jedne u drugu etničku ili versku grupu. Dakle, ono što bi se reklo danak u krvi. Dalje, podvrgavanje nemogućim uslovima života, sprečavanje rađanja. Dakle, ne mogu biti pobijeni samo muškarci, nego mora se obuhvatiti i ono što je biološki najvažnije, a to su žene i deca u starosnoj dobi do 19 godina. Da. Se mogu utvrditi genocid. A ovdje toga ne da nema, nego prosto ni u tragovima, dakle, vi ni u jednom dokumentu vojske, policije, civilne vlasti ne možete naći ni organa Srbije, ni Republike Srpske, ni organa Krajine, bilo šta tako. Dakle, prvo, Srbi nisu tako disciplinovana nacija da mogu da izvedu nešto tako sofisticirano. Ne, meni je to, recimo, kad se desio onaj 11. septembar u Americi, da. Sećaš se? E, prvo što mi je palo na pamet, taj stepen organizacije Arapi ne mogu da imaju. To isto važi, znaš, optuženi su kao Arapi da su onako sinhronizovano napali Ameriku, Arapi, ja kažem, oni nisu... Arapi su anarhična nacija, oni... Potpuno, taj stepen sinhronizacije organizacije, to je nedostižno, to e, tako isto i za Japan. Srbe. To možda može Japan. A možda Srbi može. Isto koji Arapi ne mogu da postignu taj stepen organizacije. Nikako. To je priča. Hvala, Dejo. Niti go, hvala, ja se izvinjam što sam odužio malo. Bez obzira, hvala najlepše. Piše nam Tika Popović, Tihomir Popović, pomaže Bog. Naravno da je ova stanica ono što slušam od ranog jutra, ne zameram ništa, čak mi razveselio raspored pesama od 7 sati. Hoće, opustimo za Tiku, pošto vidim da voli ove narodne, pustimo ovaj frulu. Ajde, Tiko, poslušaj ovu pesmu, nećeš je čuti često u našem prostoru ovako, neće se dešavati često. Pa će me draga
fole svirai, frumo svirai do zore, pace mene draga da vole. Imam frulu, pa svira uz frulicu dragu doziva i sva gora ječi od frule mene. Moja draga ne čuje i sva gora ječi od frule mene moja draga ne čuje. Moja draga ljubi drugoga, pucaj frulo u kla na dvoje, kad me moja draga ne vole. Pucaj frulo u kla na dvoje, kad me moja draga ne vole. Radio Snaga naroda. Vraćamo se u emisiju Kontraspin. Dakle, najavili smo još jednu temu, a to je da li elektroprivreda Srbije, odnosno elektrodistribucija, da li sme da isključuje struju u Velikom Trnovcu, Neplatišama? Da li sme da isključuje u Preševu, Bujanovcu, Medveđi? Ili je isključivanje struje i izvršitelji i sve te stvari, da li su oni isključivo namenjeni srpskom narodu? Ozbiljno pitanje. Evo, Dušan Radović, a to nije onaj Dušan Radović, to je neki drugi Dušan Radović. Dobar dan, Dule. Halo? Halo, Dušane? Da li se čujemo? Halo, Dušane? Izgleda se ne čujemo. Morat ćemo... Ajde, ostani tu na vezi. Ako ti mene nekim slučajem čuješ, ostani na vezi pa ćemo vidjeti o čemu se radi. Dakle, pitanje je... Da li se zakon primenjuje za sve građane Srbije? Da li se propisi podzakonska akta primenjuju na sve... Halo? Za trenutak sam čuo. I onda nestade. Da li se primenjuje na sve građane Srbije ili se represivne mere primenjuju samo na jedan narod? Odnosno na većinski narod? Šta se dešava sa tim? Halo? Halo, Dušane, dobar dan. Dobar dan. E, sad se čujemo konačno. Živi bio. Samo moment da smanjim samo ovaj. Ajde. Dobar dan prvo. Zdravo, zdravo. Šta sam htio da kažem, nešto u vezi ovo tvoje teme. Odakle si, Dušane?
Milone, to sam ja Stojan iz Sjevojna. Ja, izvini, molim te, ja uvijek me prevari ovo Dušan Radović, zdravo Stojane. A Dušan Radović je komandant Zlatiborskog korpusa četničkog, znaš, zato, zato si to stavio, okej. Da, da, da. Ovaj, nešto apropo ove tužbe za Jasenovac. Znaš što me interesuje, ja nisam pravnik sad, ali ako bi neko slušalca mogao koji je pravnik da se javi, da mi objasni sljedeću stvar. Ko je dao mandat Srbiji da zastupa Srbe iz Bosne i Krajine po pitanju genocida? Znaš, ne, mislim, sumnjam da bi taj narod dozvolio da mu današnja Srbija, ovaj, kako da kažem, ovaj, da ga predvodi po toj tužbi. Pa, Boga mi, današnja Srbija, ne znam koji je bio srećan uopšte, razumeš, da je ona zastupa. Pošteno govorić. Sad ja ne znam, ne razumem se upravo, ali ko bi mogao njoj da da mandat? Mislim, ne znam i sam. Pa ne znam kako može, može se delegira ako se donese neka odluka da te neko zastupa na nivou skupštine, recimo, to onda svakako može, međutim, ne sjećam se da je to igde na taj način provučeno kroz neku proceduru. Mislim da se radi neformalno, kao i 90. godina kad je Slobodan Milošević zastupao da, Srbe u Republici Srpskoj, mada mislim da su tad, posle dugog natezanja da je Skupština Republike Srpske iz drugog pokušaja ovlastila praktično Slobodana da je zastupa, ovaj, a sad mislim da ovo je krajnje neformalno zastupanje. Čak i nasilno zastupanje, znaš, ti kad zastupaš Srbe sa severa Kosmeta protiv njihove volje, to je čak i nasilno zastupanje. Kao što su htjeli da nametnu advokata Šešelj ili šta ja znam. Otprilike tako nekako, pa Sajbiju, Staravca, znaš, da nametnu, to je tako. Da, da. Nego, ovaj, dosta toga o Jasenovcu ja nisam znao, a pročitao sam zadnjih godina na internetu. Pričao sam tu i sa ljudima iz pravnog tima Radovana Karadžića, ovaj, koji su mi neke stvari pokazali. Šta sam htio da kažem? Pazi, ta cifra od 700.000 ubijenih, čuješ li me? Da, čujem. Ovaj, je samo neka srednja cifra sa kojom se operiše. E sad, meni deluje nevjerovatno neke tvrdnje, ovaj, da se radi o milion, čak i 500.000, znaš. E sad, kako ja to, meni to deluje nevjerovatno, ali kako da opovrgnem tvrdnje Nikole Nikolića i doktora Neđa Zeca, koji su logoraši u Jasenovcu bili. I ne samo to, nego koji su bili zaduženi za vođenje evidencije, kompozicija tih vagona, vozova koji su dovozili logoraša u Jasenovac. Zatim i sam istoričar Anton Miletić, čuo si za njega, on je poznati istoričar, koji je rođen na 3 km od sela Krapje, gde je glavno stratište bilo u Jasenovcu, to je ne glavno, Donja Gradina je glavno stratište bilo, koji tvrdi da se radi sigurno o 1.400.000. Kažem, to mi deluje nevjerovatno, ali opet u pitanju su ljudi koji imaju kredibilitet. Ovde, naravno, broj nije nevažan, međutim, radi se o nečemu drugom. Nezavisna država Hrvatska je zaista imala nameru da likvidira srpski narod. Broj tu nije nevažan, ali ništa se ne menja da li je 700.000 ili 1.400.000 u osnovnoj nameri Hrvata. Da, ti hoćeš da kažeš da se državni zakoni koji se odnose na Srbe, ovaj, da se da, oni su, da, bome, oni su teli da tamo ukinu Srbe potpuno, da ih likvidiraju i to je to. Sad, koliko su uvatili, toliko su pobili, znaš. Da. Slabo ko može se pohvali da je izašao živ i zdrav iz njihovih logora, mislim, to... Ne, to imam to ja babu ni... koje... Pa i 90-ih je to redak slučaj bio da neko izađe živ i zdrav. Se ne lažem. Da. Ovaj... Htio sam da kažem sljedeću stvar. Da li si ti možda upoznat koliki je broj žrtava rata u drugom svjetskom ratu na teritoriji Jugoslavije? Kažu 1.700.000. Da, a pazi sad ovo. To je zvanična cifra. Da, vidiš, ja nisam znao, skoro sam pročitao na internetu, po službenom, kako se to kaže, po popisu Saveznog zavoda za statistiku iz 1948. i 1951. godine. Mm-hmm. Ta cifra iznosi 2.185.000 plus. Znači, toliko se procenjuje broj žrtava. A taj to niko nije do sada objavio. Znaš šta, kad se kaže 1.700.000 ratnih žrtava, bilo je žrtava i kad se rat završio. Tako da je veliko pitanje,
A verujem, ja sam prilično siguran da verujem da se nikada neće utvrditi. Pa mi ne možemo da utvrdimo broj žrtava 99. između 3 i 5 hiljada, kažem, a to bilo juče, što bi rekli. Ne možemo da utvrdimo da li je 3 ili 5 hiljada, znaš, margina je 2 hiljade, kao gore-dole. Moj prijatelj, ne znam si slušao tu emisiju, Zlaja Bogatinovski, predlaže da se podigne spomenik deci koja su poginula u NATO agresiji. I on je jedan veoma dobronameran čovek i njegov predlog uživa sve moje simpatije, ali da li možda zamisliš današnju vlast da bi na taj način smela da uvredi NATO pakt? Ma dobro, neće o tome uopšte pričamo, mislim, nego sam samo htjela ti kažem to kad pomenu decu već. Znaš li koji je broj žrtava dece do 14 godina u ratu u Vijetnamu? Ne smijem da zamislim, na stotine hiljada, a? Ne, pasi, za tih 10 godina rata od 64. do 75. Pet, da? Kad su se povukli. Vijetnam, koji je tada imao nekih 60 miliona stanovnika, je imao 136.000 ubijene, 136.000 ubijene dece. A znaš li koliki je broj srpskih žrtava, znači dece do 14 godina na teritoriji NDH od 41. do 45. Pa po logici stvari bi morao bude malo veći. Ili jeste? Pazi. Oni su na 60 miliona imali 136.000 mrtvih. Dece. A Srbi su imali 112.000 mrtvih. Na svojih 2 miliona. Pa pretpostavio sam, pazi, po prirodi stvari, znaš, kad su skupljali po onim tamo, po kordonu u Baniji i Lici, kad su ustaše skupljale za logor i te stvari, nekad je narod bio plodan, pa je bilo u kući, recimo, si imao 10 odraslih i 12 maloletnika, to je tako bilo normalno, znaš, i onda po logici stvari kad grabuljaju, koliko skupe odraslih, toliko skupe i dece, mislim, to je tako normalno bilo. Da. Da te pitam samo još nešto, Stojane, ovo moram te pitam, pošto mi je važna tema. Misliš da će u Preševu, Bujanovcu, Medveđi, da će EDB smeti da seče struju šipterima ako ne plati dug? Mislim, glupo što ću sad ovo reći, ali... Bez veze mi pitanje, a? Ne, pitanje je na mestu, svakako, ali nešto mi drago kad nas gaze ponižavaju, čoveče, da mogu da ti opišeš, volim kad ovu vlast neko ponižava, znaš? Pa makar i šipteri. Pa makar, ma bilo ko, znači, ajde dođi ako smeš, da te vidim. Ja se čak pitam, da li uopšte smeju da čitaju struju, recimo, u Velikom Drenovcu? Pa... Da li smeju da uđu da čitaju struju, ne da naplate, nego da li smeju da uđu da čitaju? Mislim, naravno da ne smeju, a pogledaj na nas, kako se mi ponašamo. Ne, a ovde će ti uzme stan za dug za struju. Da, samo sam još ovo htio ti kažem. Kaži sve. Pazi, znaš šta su radili prvo partizani kad su 44. zauzeli Beograd? Ne znam šta misliš. Pazi, u pogledu, evo, dobro, pogrešno sam postavio. Vjerojatno su prvo popili po liter votke, evo. Pogrešno sam postavio pitanje. Kaži. Spalili su celokupnu nemačku kino arhivu za Balkan. A znaš ti što je sve tu bilo? Sad, mogu da zamislim. Nemci su, znaš kakav je Nemac on, ti mislim, beleži sve. Znači, tu je bilo snimaka, sastanaka partizanskih i ustaških komandanata. Verovatno i mnogo je toga još, što ne možemo ni da zamislimo. To na prvo mesto, a zatim po smeni Rankovića 66. godine. Čuo si za onog istoričara Dušana Bastašića? Čuo sam, ali ne znam ništa o njemu, pošteno ti kaže samo za ime. Dobro. Pazi, 66. godine, kada je smenjen Ranković, tada je, čini mi se, neku ulogu KP Hrvatski igrava ova, kako se zove, ona Ruža Hrvatska iz 71. Mm-hmm. Kako se zvaša, zaboravio sam, nije bitno. Savka Dapčević. Savka Dapčević Kučar, jeste. Naredili su da se celokupni dokazi, znači slike, fotografije, dokumenta iz perioda NDH unište. I on objašnjava da je u policiju Gospiću ukrao punu šaku tih fotografija što je mogao sa gomile. Ostalo je sve spaljeno i uništeno. Znači, ti sad možda zamisliš koliko je dokaza uništeno o stradanju Srba u NDH. Mogu da zamislim što si... Stojane, hvala ti što si se javio ovog jutra. Izvidi što dužih. Želi ti prijatan, da, ništa, prijatno. Dobar dan. Halo. Da, dobar dan. Pomože Bog Milane. Bog ti pomogao. Željko kraj telefona, čuli smo se juče. Zdravo, dobrodošao. Hvala. Bio sam slobodan da se javim, da izvinjam se. Željko ili Slobodan, šta? Molim? Željko ili Slobodan?
Pa šalim se, ono kaš bio sam slobodan da se javim, rekao bio si slobodan, sad si Željko, znaš. Ne, pa bio sam slobodan da se javim da malo... Zdravo, zdravo, ma šalim se naravno. Ljudima ja se izvinjavam, pošto nisam elokventan, naročito i obrazovan na letu da vragi odnoš, ali pa moramo da kažemo šta mislimo. Pa taman posla kad bi samo akademici smeli da govore. Pa da, ja se trudim da onu Andrićevu, da pametni začute, da budale progovore, da bar jedna budala začuti. Pa eto ja ću. E, vidiš, neće ti se ispuniti želja. Dobro, bar još neko vreme, znači, da. Reci, Željko. Evo, pa ja bih osvrnuo se na obe teme. Mislim da ova, što se tiče elektrodistribucije, ova vlast nema šanse da seče struju. Ja to znam. Šiptarima. Znaš šta mene tu u celoj stvari čuje? Ako nema petlju da seče šiptarima, nemaju onda ni nama. Nama imaju. E pa, o tome se radi. Ako nemate petlju, nemojte onda ni nama. Mislim, pokažite nama, i kod... Milane, nama imaju, jer mi dozvoljavamo da, jer jednostavno mi ovo dopuštamo. Meni je prosto neverovatno do koje mere ide naš mazohizam, da trpimo sve ovo što nam rade. Pogledajte samo, ja sam po ubeđenju antidemokrata, ne izlazim na izbore, ali gledaj, pogledajte, prosto jednu zakonomernost, svaki izbori od kada ja pamtim, i priča se svodi samo da skinemo ove I počinje Disneyland. Dolaze nam non stop gori i gori. I pominjao sam juče, pogledajte koje su to promene u političarima. Od vatrenih rodoljuba nacionalista postaju vatreni titoisti, evrounijati. Mi bukvalno još živimo pod Titovim duhom. Vi za sebe kažete da ste levičar, ali koliko sam ja shvatio, vi ste levičar rodoljub. Ma ja sam levičar na način na koji je to bio Svetozar Marković, ono, Srbija na istoku, i to nisam ja internacionalista. I to, da vam kažem, ja, po mom skromnom sudu, podela na levicu i desnicu uopšte nije imanentna srpskom narodu. To su zapadne podele, a posebno u današnje vreme. Ja tvrdim, ne znam koliko slušate ovo, ja tvrdim da je danas osnovna podela u srpskom narodu na mundijaliste i konzervativce, odnosno patriote. Jeste. I to je opšte u svetu, ili se borimo protiv globalizma, ili smo za globalizam. Da, i to je to. Je to. I mislim da je tu sva priča završena, da su te potpuno podele besmislene. Pa vi ste vidi, zamislite samo, ljudi koji su tobože levičari su propagirali najgrđi liberalni neokapitalizam poput Đinđića, ili mislim sad da ne nabrajam. To su sad kao levičari, to što sam ja, ne znam, prvi tenor Beogradske opere. Oni su samo sebe nazvali tim imenom, to ne znači ništa. Ali to je nama problem koji se servira, da se podgrevaju i onako potpuno sulude podele među Srbima. Vi vidite šta je naš problem. Ta na naša nesloga koju naši neprijatelji koriste. Nama zaista ne trebaju neprijatelji. Evo, ja sam navijač Partizana, ali kad Zvezda igra protiv nekoga napolju, za mene je to isto kao da Partizan igra. I ja poraz Zvezde doživljavam kao tragediju. Da. Prosto, a imam prijatelje moje, govorim kao Partizanovac, koji navijaju za, recimo, za Cibonu protiv Zvezde. Meni to nije normalno. I opet sad mala digresija. Znači, i onda će, naravno da će Srbima seći struju, a naravno da šiptarima neće, jer ne smeju. Evo, vi ste videli na sajtu Dveri, pojavili su se to udruženje Sveti Sava, koje je izuzetan hrabar korak napravilo objavljivanjem dilera. Je li policija stala u odbranu tih ljudi? Ne, ja mislim da će se desiti obrnuto, da će početi pljušte prijave protiv tih ljudi. Upravo to hoću da vam kažem. Upravo o tome se radi. Oprostite, molim vas, ja imam strašnu tremu. Zašto imaš tremu, čoveče? Pa nije ovo... Ovde se ne polaže ništa. Mi tek u januaru proveravamo znanje. Ovo je još tek i novembar. Mislim, nemam baš običaj da se eksponiramo. Viš kako je to čudna stvar, Željko? Ne platiš struju, oceku. Ne platiš vodu, oceku. Ne platiš telefon, oceku. A ja nisam platio alimentaciju, ne znam da mi preti neka opasnost. Ne znam, Milane. Da ne oceku, a?
stvarno ne, naravno slušajte, a budući da radite na ovom radiju i da se izjašnjavate kako se izjašnjavate, možete očekivati samo sankcije. A evo da vam kažem, ja sam jedna potpuno beznačajna ličnost. Bio sam mislim i sad sam simpatizer Dveri, malo sam pomagao oko onih izbora, meni sad prisluškuju telefon. Kad je bila pretnja 50-ka šetnja, došli su, upala mi je policija i odvela me iz kuće na, čak se izrađuje informativni razgovor i kad me uvijek kancelariju, čovječe, kad sam video bistu Titovu, slogirao sam, mislim, pazi, ja kažem, čovječe, za čega vi mene prevodite? Kaže, da ne bi slučajno otišao tamo, reku, ja ću, ako bude šetnja, ću biti u Beogradu i vi mi ništa ne možete. Tragična je srpska priča. Imam prijatelja koji je tamo negde 89. 90. godine nosio Titovu bistu na Savu i razbijao je tamo, bacao u Savu. Da. Pa je onda 92. 3. nosio bistu Vuka Draškovića, mnogo manju do duše, pa je nju razbijao tamo. Znaš, lutali smo, prolazili smo kroz sve i svašta, ljudi su preumili po 10 puta. Časti se čini ovaj je pravi zastupnik srpskog naroda, pa ona je, pa ovo, pa ono. Međutim, toliko puta smo se razočarali, toliko puta da, smo izvarani, prevarani. Da, kažem, jeste, ali mi to dozvoljavamo. Ja se opet vraćam stalno na Crnjanskog 34. godinu, sagledajmo stvari sa srpskog stanovišta. I evo sada recimo o tome priča sjajno profesor Miro Lompar. Jer vidite da mi uvek mi se dočekujemo ne znam šta od Rusije. Malte ne da dođe da se bori za nas. A nismo mi spremni da se borimo za svoj narod. Evo Milane, da vam oprostite što dužim. Imam prijatelje u Kosovskoj Mitrovici. Imam pobratim u Štrbcu. Ja nikad te ljude nisam čuo da kažu teško mi je, ne mogu. Da, reči ti juče, nemam para i to sećam se da si juče pričao. Ne, oni mene teše. Da, iako oni mene, žive u getu, da. Jeste, ja se odmorim kad oni dođu kod mene. To je neverovatna pozitivna energija. Evo, mislim da sam vam spominjao, da li vama ili Marku, živim u mestu u kojem je jedno vreme živela Milunka Savić. Par kuća od moje. I kad je trebalo da joj se dodeli ulica, imam tu čast da živim u ulici Vilunke Savić, ljudi su govorili, prosjećate mi na izrazu, ljudi su govorili, ta kurvetina zaslužila ulicu. Kao da imam dežavi, kao da smo juče pričali o ovom istom tekstu, jesmo. Da, ali eto, to smo mi, to je naš problem, zato će nama seći struju, zato će nas lupati po ušima, zato će nam non stop dolaziti sve gori i gori. Pričat će vam priče. Evo, vi ste spomenuli juče da će prve pare iz Evropske unije doći tamo, ne znam, 2030. Je tako? Prve kapitalne, ono, kao pare, dotle će biti... Ja sam to proverio iz dva izvora, iz Beča i iz Holandije, pošto mi sestra živi u Holandiji i kažu da je to tačno. A nama ovdje pričaju priču da te pare, isto kao one Đinđićeve koje čekaju na granici, sad isto tako čekaju nas neke pare, samo da Srbi izađu na izbore i da potpuno van pameti. Potpuno van pameti. A evo, vidjet ćete. 2030. Ko će to dočekati? Ma nije to što bi, Milane, ne treba, mi moramo da radimo. Evo, vi, to se slažem, pa danas ćemo pričati, bit će gost Branko Dragaš od 11 sati, pa ćemo pričati o tome. Mi smo, negde se stvorila slika da se može živeti sa nezaposlenošću od, recimo, u apsolutnom iznosu 15%. Da vam kažem, 15% odnosno na svo stanovništvo. Da vam kažem, jako mi se dopada, uopšte mi se dopada način kako vodite u živostan i dok ste radili na onom radiju, jako mi se dopada to što potencirate selo i tu lepotu sela, ali da vam kažem, ja živim na selu i nema te sile koja će me naterati da odem u grad, da živim, nikada. Ja kad idem u Novi Sad, kao da me teraju na klanje, ali selo nije to što je bilo više. Jednostavno, ljudi sa sela imaju neki kompleks grada, jer se nama uvek... Imitiraju grešnici, misle da... To je večiti odnos... Jeste, sve što je loše, seljak si. Teo, ne znam, seljak si zbog ovoga, seljak si zbog onoga. Ovde kad vidite
kad ljude razgovaraju, to je kao da slušam ljude iz grada. Juče sam bio na slavi kod mog prijatelja Dejana, da. I tu je bio njegov, mi kažemo, starac, tast. Čovjek od 75 godina Skopalnika gore i jedan mladi čovjek, vrlo simpatičan mlad čovjek, dobronameran, koji je gradski čovjek. Da. I držao je čiči pola sata predavanje kako treba da organizuje svoje domaćinstvo na selu i ovo, kako naš seljak treba bude farmer, kako treba ono. E, ja se mislim, sine, možda si ti išao na selo na Božić, ono, 2-3 dana, yes. Pa ti tamo yes. donose, ono, samo ti prinose, razumeš? Jes, jes. Nemaš ti pojma šta je selo. I, kako, i, je kopati, a pogotovo, kako je kopati na vrućini? A pogotovo ne znam odakle misle da uvezu seljake, jer ovo da selu što živi, to je pretežno starije od 50 godina, često i od 70 starije. I baš me interesuje kako misle da ožive selo bez mladih ljudi. To je ovako pitanje od milion evra. Da li misle da revitalizuju ove matorce, da ih recikliraju, ne znam. Ali svi ti planovi imaju ozbiljnu rupu, nema ljudi. Pa nema, nema, Milane, ljudi, ovde kad slušaš, kažem, ja živim na selu, ne samo što ljudi hoće da idu u grad, jer jednostavno to je jedna potpuna moralna dekadencija. Preko puta moje kuće je dečije igralište. To igralište je dva puta ruinirano, a do nas je selo Kisač, koji su 90% Slovaci. Da vidite kako je to selo. Tu nema papiriće na ulici, organizovani, kulturni, vredni, a kod nas potpuna moralna dekadencija. Verujte, da su ljudi iz klinci neki iz zezanja napravili tobože satanski ritual na grob. Mislim, šta da vam pričam dalje? Hvala lepo onda, Željko, hvala lepo na ovom javljanju. Ništa, prostite što sam duži. Ništa, uvek si dobro došao, hvala lepo. Hvala vam i molim vas, pozovite Miloša Minića, da bude, to će biti bomba. Biće bomba. On svako njegovo... Sa neusmerenim dejstvom. Svako njegovo ja. Gostovanje bomba, on je neverovatan. Ja, ako ikako moguće da ga pozovete... Ma kako nije moguće, on je moj prijatelj, mislim, znamo mnogo dugo. Sjajan. Svako njegov, ja sam uživao na onom radiju kad se javi, prosto sve puca od energije, od autoriteta, rođeni vođa, izuzetan. Eto, ja pozdravim poštovano slušateljstvo, posebno naše braće i sestre na Kosmetu i u Republici Srpskoj, trenutno okupiranim teritorijama. I pridružujem se svim tvojim pozdravima. I tebi, Milane, i tvoje porodici. Svako dobro želim i našem radiju i našim Dverima. I šta, do godine u Prizrenu i u Kninu. Daće Bog. Amin. Prijatno. Poremećen, kaže naš slušalac Ivan Ćirković, poremećen sistem vrednosti u gradu je sve bolje, kar pita. Da li u gradu? Naravno da je u gradu sve gore. Selo je još uvek zdravije od grada. Međutim, jeste problem, što kaže jedan stari Šiptar, kad ga pitaju juče to pričah, pitaju on kuka kako deca više ne slušaju, kako se izmenila vremena, a ovi ga pitaju čiča kao šta, čime ti to tumačiš, a on kaže satelitska antena, TV, to ubi selo. Sad oni, nikada se sudbina, seljak svoju sudbinu nije osjećao tragičnom. Ona je tragična tek u poređenju sa televizijom, sa gledanjem kako se živi u gradu. Znači, njegova sudbina je naprotiv, vrlo dostojanstvena. Izuzetnu sudbinu ima seljak, ali on sad namorava se da o sobstvenoj sudbini ne misli loše. Tu je problem, grad je pojeo sve. I grad će tek da pojede sve. Seljak je dostojanstven, on je gospodin. On je gospodar na svojoj zemlji. Ovde smo svi sluge u gradu. Malo bolje ili gore sluge, ali sluge. Pišan Stojan, pazi ovo, Milane, pre par godina na zgradi suda u Užicu neko napisao grafit Ivica i Šopalo prodaju heroin deci. A pošto se zgrada suda naslanja na zgradu policije, posle par meseci lokalna TV objavi vest da uhapše načelnik saobraćajne policije Šopalović i inspektor po nadimku Ivica za prodaju heroina. Jadna ova deca danas. Danas deca nemaju pare za drogu, nego ni za cigare nemaju, nego zapale jednu pa puše svi. Tako je vreme došlo. Da, jedna muzička numera, Šaban Bajramović, jedna od posljednjih pesama sa, ako se ne varam, sa Exita.
cepele su na kozu. Slučajno sam tude prošlo, razbolek se kad i vidio. Ne prolazim više tude, cveta Julija ne pita. Stalo sanja ja o njima, o nje, da i mi do niza. Stalo sanjam ja o njima, o nje, da i mi do niza. Zvone, udaje se moja draga, da li će im zloka njena pasti koja suza brela. Samo jednom srce pati, samo jednom zabol zvače. Da ne umre, bit će ona samo moja. Recite joj da ne umre, bit će ona samo moja. Vrati smo se u emisiju Kontraspin. Dakle, danas smo razgovarali o eventualnom povlačenju tužbe protiv Hrvatske za genocid, gde se naši političari uopšte ne slažu, ko da ne govore. Aleksandar Vučić kaže Srbija je spremna da povuče tužbu. Nije spremna Srbija, spremni ste vi. Srbija nije spremna. Ali dobro, Srbiju niko i ne pita ni za gej paradu, ni za GMO, ni za EU. Pa ne morate ni za ovo da nas pitate. Kad nas niste pitali za drugo, ne morate ni za ovo. Još kaže Aleksandar Vučić, prioritet vlade je stvaranje zdravog sistema privrede. Pa ovo je jedno šesti put da je to prioritet, a bilo i drugih prioriteta. Nećete stvoriti zdravu srpsku privredu. Nećete stvoriti. Sve što ste do sada preduzeli sa dobrom ili lošom namerom, potpuno sve jedno, su bile vrlo loše mere. Danas ćemo sa Brankom Dragašom razgovarati baš o tome. Neće, ovo će biti sve gore i gore. Upravljeći će biti vrlo teško za život u tvojoj zemlji. Dobar dan. Dobar dan, Milane. Što bi rekli moji zemljaci, zdravo cvanuo ili zdravo cvanuli. U ovoj zemlji je jednom svanjava, a dva put se smrkava u toku dana. Da, Milinko Aleksić. Zdravo, Milinko. A evo, ovo što se tiče EDB-a, baš sam nešto razmišljao, znate. S obzirom da svaka poslovnica, koliko ima zaposleni, tu nisu neobrazovani ljudi, ima i inženjera, ima ovaj i srednje stručno sprema i svi su politički aktivni, jel tako? Nisu svi u istoj stranci. Da. I što vi kažete, zašto za Šiptara ne plaćaju? Pa zašto njima ne padne na pamet ili bar se na taj način organizuju da kažu rodoljubimo smo, pa što bi mi gložili naš narod? Jer tu je mala razlika između građanstva, izgrom slučaja znam, pa, i privrede. Koliko se ne duguje. Uh-huh, uh-huh. Mala je, nije tu velika, nego se namjerno naduvava. Da, da. Uvek. I to. A drugo, što se tiče, isto mi je palo na pamet, pa sa vama da prokomentarišem novi zakon o izvršiteljima. Da. Ovim privatnim. Pa molim vas, oni se svode sve gde su sigurne pare. A sigurne su pare, znači naplata za lokalne, javna lokalna preduzeća. A svako javno lokalno preduzeće ima pravnika. I nije nikakav problem njemu da naplati ako treba.
znate, isti je posao. Da, razumijem. Tako da mi to duplirano. S jedne strane imamo ovaj, od vrha do dna, molim vas, ja pripadam ovoj Kraljevačkoj, to pokriva, budi bog s nama, koliko opština. I onda mi to malo, malo, što vi kažete, nema organizacije, a svi su oni negde u političkom smislu došli, ili tako. Znači, razmišljaju da. Politički, umeju da razmišljaju. Da. Tako da mi to... ali obično zaobilaze. Evo sad vi pitajte da li će vam neko pomenuti, on će vam pomenuti na nivou podatak koji je dobio svog pretpostavljenog ili tamo na nivou svoje poslovnice, ali Preševo, Bujanovac, Medveđa, no. Milinko, odakle ti beš, izvinja iz Ivanjice, za... Iz Ivanjice, da bome, čujem po govoru, a sad ne usetim tačno da, odakle. Da, i onda me ovaj, a što vi kažete, baš me podsjeti, sećate se, ne znam, isna izdanja, Slobodan Mašić, pa Milovan Danojlić imao divnu jednu knjigu što kažete za tog mladog momka da je čovjeku sa kopalnika držao predavanje. Pa onda imao je divnu jednu knjigu, ono, njegova putovanja iz, ne znam, iz one serije njegove što je objavljivo kod Slobodana Mašića. Mm-hmm. I ovaj, pa onda jedan, ovdje ima divni, ne znam, ono, novo govor kako su komunisti uveli za poljoprivredu i mladi počeli da ih ovaj, da im menjaju onaj što kažete istorijski vezu s prirodom, da im kidaju. Znači, imat ćemo sad etničko sečenje struje i etničko izvršenje. Srpsko, daj Bože. U multietničkoj državi ćemo imati etničku seču struje. Mi smo multikulturna država, ali za svaki slučaj Srbima. Makaze za Srbe, da. Pa dobro, možda ne kaže, možda će i neki Mađari, neki Vlah, neće ja grešim dušu da će samo Srbima. Pa, plaćaju i oni, nisu ni oni svi u boljoj situaciji, nisu oni svi grupisani, oni što kaže gore... koliko opština, 7-8 već ne znam nija tačno, ovaj, pa da se drže. Da, ali... inače sam primetio ovdje po Beogradu u gradskom prevozu da se nekim pripadnicima, odnosno pripadnicima nekih manjina ne traži karta na proveru. Da. Mislim, vidite, a vidite kod nas, Milane, naši se utrkuju da ispoštuju preporuku ili već dalje u zakon pretočeno ministarstva prosvete da ukidaju te nerentabilne nekoliko đaka, a gore nema šanse. Po Vojvodini, bar koliko znam, nema šanse. Pričali su mi pojedini direktori naši. Verovatno. Juče sam slušao priče o dve ukinute škole na Kopaoniku. Da. Dve ono četvorogodišnje osnovne. Ono, da, i ukinute... problem siromaštvo, daljina... Loši putevi, gdje će djeca... Tu je baš prema vama, Ivanjice, odnosno... Ivanjica, znate, ono, slepo crevo. Pa da, ona je tu, mislim, vidi se Kopaonik, ovamo sa Javora. Vidi se, jeste. Tu preko puta na tim delovima, kod Raške, ukinute dve osnovne škole, vjerojatno je to široka praksa, a ne znam da li će neko smeti da ukine školu, recimo u Malom Iđošu ili negdje. Hajde, to, ništa. I kažem vam, ono što ste vi pomenuli za selo, znate... pa jesu zbunjeni i tačno je da ostali ljudi koji čekaju smrt, ali ovaj, mene nešto drugo vrlo teško, znači programski da mu idete sad vi pa kažete evo ti ovaj program pa malo uči ovo ono, mislim da bi trebali da se ovog puta vraćaju kao što se u Kraljevinu Srbiju vraćali ljudi što su studirali po Cirihu, Mainhenu, Parizu, pa su podizali svoju državu. Tako mislim da bi trebalo i deo dosta obrazovanih ljudi da se vrati. Znate. Pa onaj... Nema rašta. Molim? Bolje da se ne vrati u ovom trenutku. Kad bi se danas vratili obrazovani i... mislim, možeš mi zameriti što ovo pričam. Da, nama danas kad bi potrčalo ovdje iz čistog patriotizma ili neki napad ljubavi za otadžbinu, pa potrče školovani ili bilo školovani ili neškolovani iz inostranstva dođu ovde, odmah bi se na biro zakačili. Nema u ovoj Srbiji, ovakvoj kakva je danas, nema mesta za iole sposobnije i pametnije. Pa zar ti stvarno misliš da će sad neki tamo savjetnik, državni sekretar, a ima i kad ih pogledaš, faca im kaže sve, znači odmah ti jasno koliko zna i ume, da će onda kaže, evo stigo ovaj pametniji, bolje, aj se ja slonim. Ja sam samo upoznao preko telefona. Jednog Aleksandar Matić, to sam zapamtio, im je bio kad je na umu bio ministar Vera. I taj je čovjek išao autobusom. To sam čuo za jednog državnog sekretara i nikoga više.
Na, vidim, zezli se. Jedan pristojan čovjek, mislim, i tako se i vidi, se, čuje se to odmah kad se priča. Na Newsnetu se zezaju, znaš kako Vučić kao smanjit će se broj blickalica, nema dana da ne vidim blickalicu u Beogradu, ove rotacije i to, a sad zezaju se na račun Vučića, jer to je još jedna od stvari koja se neće desiti. Da. I kažu, Vučić, kaže, naredio da se stave štedljive sjelice u blickalice, kao zna, da ne, da, ne troše ovo... mnogo struju, ne, mislim, gluposti. Ali suština jeste u tome da je u Srbiji napravljena negativna selekcija i ti si lepi godina dovoljno da se sjeća. Da, i znate kako narod običan, slušam ga, znate, da. Što kažete, e, a on to radi, nije baš glup. Ne mogu reći da je glup i da je tolika budala. Što kažete, ismejavaju ga vispreni momci. Ali ovaj običan svet kaže, aha, Vučić je rekao to i što je jednostavnije rekao, to mu se bolje u glavu upije. Pa vidi, ja ne, potpuno svejedno da li se radi o Vučiću ili bilo kome drugom. Stvar je jednostavna. Mora postojati reper, prolazno vreme za nešto. Da. Ako si rekao do 1. januara, odnosno do kraja ove godine, će postojati već prve presude protiv korupcije naša. Ako to ne bude kao što si rekao, ti nisi ispunio ono što si rekao i ti više nemaš šta tražiš tu. To je već ozbiljna stvar. Jeste. E, mi ovdje nemamo prolazno vreme. Obećaš nešto, desit će se za 2 mjeseca, ne desi se nikom ništa. Onda izađeš pa kaže, vidjet ćete, ja sam čovjek koji nikad ne laže, nikad ne izmišlja i tako da. Ma daj. Mislim, nego naš narod je naučio na to da veruje, lepo mi reče čovjek, a u što je dobro rekao, znaš, da, zavodimo rekao, se rečima, lako se... Pa ja baš ono pita, pa rekao, gde vam je bila s nekim, pa, a, ne, je tamo ova, ne, pala Bajatovića, ova Mihajlovićka, pa rekao, debeše kad je došao Šojgu, ili šta joj reče ovaj ministar energetike Rusije. A, da. Mislim, hoću kažem, narod odma ovaj, ono blisko, na lično, ono, jedan na jedan. Da. I to mu se svidi. A ovaj, tako da, i znate šta je još, nažalost, što vi kažete, ovaj, za selo. Što vi kažete, pretvorili su ih u ekonomsku kategoriju. I ljudi razmišljaju i pokušavaju da smisle sistem da stignu, recimo, lupan, tajkune, ili tamo nekoga što ima pare. Znaš, pare su strašno, ovaj, ubile nas. Novac. Ta trka za novce. Ne znam, prosto stalno insistiram, Milinko, naravno kod političara ne vredi insistirati, oni su takvi kakvi su, nego molim narod, znaš, zovem narod da prati obećanja i ispunjenja. Da. Postoji jedan sajt koji se zove Istinomer. Dobro. Jedan sajt, možda ga pogledaš nekad. Važi, hoću, nisam gledao. I tu su popisani političari, kaže, obećao, ispunio, nije ispunio, slagao. Taj sajt Istinomer pokazuje otprilike da 90% srpske političke scene treba ovog trenutka podnese ostavku. Da. Jer su toliko baronisali da je to bruka. Znaš, e, da srpski narod jednom nauči da gleda rezultate, a ne obećanja. I kad se to bude desilo, srpski narod će ući u političku zrelost, svoju političku zrelost. To da. A ono, ti obećavaš nešto stalno, da, pa da. Znamo, mislim, znamo iz ove običnih naših života, znamo šta znači kad neko stalno obećava, nikad ne ispuni. Kako, da, lično. Tog čovjeka smatramo nikakvim čovjekom, što kažu kod mene u Zavičaju, ništa čovjek, znaš, kad nešto obećava, ne uradi. Roba, ništa čovjek. E, ali ovi stalno dobiju priliku da ponovo izađe na TV i kaže... Znaš, zamisli se, kline 2 puta glavom, kaže, pa bit će to za 3 mjeseca. Onda kad ne bude za 3 mjeseca, on kaže, bit će za još 3 mjeseca. Ma da, uvijek se nađe obrazloženje, uvijek se nađe razlog. Mi bismo, nego ovo ne valja. Ja, on ima odustanicu već u glavi kad je izrekao to. Slušam Zoranu Milanović, Mihajlović, kako se sad, ne znam koje beše devojačko sad u toj celoj priči. Ja, ne znam. Priča u predizbornoj kampanji, jel? Struja će pojeftiniti 20%. Da. I onda pitaju je, pa zašto nije pojeftinila, zašto je poskupila? A ona će na to odgovoriti vispreno, onako, kaže, pa to ne određujem ja, nego Agencija za energetiku. Pa dobro, si znala pre izbora da to određuje Agencija za energetiku ili si to saznala posle izbora? Da. I znate šta još pade mi na pamet, Milana? Da. Recimo, ove mini hidroelektrane. Pazi, to će ljudi, znači, prodavati struju, jel tako je? Preko elektrodistribucije neće moći nezavisno, da. Znači, njima dodatni biti dobar ovaj razlog da kažu, pa njima moramo da isplatimo, to su sad privatnici.
Pa bome, ma, da, oni će... napadnu na narod, mislim, da počnu da... Oni će praviti cirkus. E, pazi, elektrodistribucija, kad si već to pomenuo, da, mirno se oglušuje odluku Vrhovnog i Kasacionog suda da nema kamate na kamatu. Da, da. Mirno, znaš, oglušuju se, jednostavno, kao da to ne postoji. E, to su postali, to su EPS, uopšte ta javna preduzeća u Srbiji krupna. Oni stoje potpuno izvan zakonskog sistema, to su države za sebe. Ma nego šta, vi ćete jednu emisiju sigurno posvetiti Srbija šumama, nadam se. Posvetiću, imam šta posvetim i Srbija šumama, a imam... To je sličan, još gori možda. Ma znam, Srbija šume su posebna priča. Onda, što kaže, imam insajdera. Ovaj, postoji, evo, EPS je izvanredan primjer, oni su podelili bonuse u oči prethodne nove godine, su po 50.000 od glave dali ono bonus, kao 13. platu, ne znam ja šta. Da, već kako je zovu. E, a onda su zakukali da im država da 300 miliona evra pomoći. Aman ljudi, ako ste u kalu, onda se ne dele. Mislim, ja kad nemam lovu do prvog, meni ne pa napadne, deci kupujem ne znam šta. Mislim, čuti se i trpi. Pazi, najgori seoski domaćin razmišlja bolje od najboljih ministra. Da. To samo pokazuje da je negativna selekcija odmakla tako daleko, da je to znaš... To za svaku pohvalu. Sa one strane pameti. Toliko nije mogo gore gdje zabere. Pa ne, ti dodatiš sad nekog Lazara Krstića, genija. Da, našeg. Ono je smešno, mislim, dečko... Kako postati genije uprkos slabim ocenom u školi i to. Da. Ovaj, on je postao genije i sad, kad bi mu dali da vodi jedno seosko domaćinstvo, ja ti garantujem da bi propao za 6 mjeseci. Hajde, mnogo je, a? Mnogo, što kaže, jer 6 mjeseci je ciklus onaj sezonski gde, recimo, znate, ono može da bude leto, pa treba se spremi za zimu. Nema ništa. Kad bi dao Dinkiću da vodi trafiku, propo bi za 2 mjeseca. Da. Kad bi dao svima njima da ovaj, rade nešto, svi bi propali. Ima nekoliko njih možda koji bi znali nešto da naprave od svog života. Ovo drugo su sve krte budžetlije. Samo zakačeni na budžet cijela veka. Imao je tamo Milan Josipović. Bio alfa i omega, nije izlazio. Znači njega se niko nije odricao, verovatno zato što je mnogo držao u glavi ovaj industriju i privredu i što je non stop bio u ministarstvu. Što je radio. Inače ništa je znao nešto. Inače ovako... ništa. Pa znate li kako su se pravdale subvencije, Milane? Dobijete subvencije, znači nebitno kako, one su strogo namenske i da li su kratkotrajna sredstva, ovo, uglavnom nema na plate, nema na ono. Ja. Ali ja ih pravdam kod, ne bi pominjao ime, kod tog i tog, ispišem lepo, potrošio sam za to, overim pečatom i to, i on ima tamo u predmetu i doviđenja. Kako sam potrošio stvarno to? To gotovo, ja to se više ne postavlja pitanje. Da. Milinko, hvala na javljenju ovog jutra. Hvala i vama što ste me pustili, zahvaljujem. Veliki pozdrav i tebi i Ivanjičanima uopšte. U koji okrug ispadate? Zlatibor? Ispadamo sad trenutno Moravički. Znači Moravički. To je Gornji Milanovac, Čačak. Lučani, da, da, da. I Čačak i mi. Da. Znači po osovini sever-jugo. Da, eto. Hvala lepo, Milinko, hvala još jednom. Hvala i vama, prijatno. Sve najbolje, prijatno. Pišem opet Ivan Ćirković, kaže, nametnuti sistem vrednosti preko čudesnih kutija TV i kompjutera. Ovaj sistem vrednosti, slažem se, naravno, ali ovaj sistem vrednosti je nametnut pre TV-a i kompjutera, sa građanskim društvom. Građansko društvo, dakle, da ne bude zabune, građansko je državno-pravni pojam, a gradsko je nešto sasvim drugo. Međutim, kaže se građani i za one koji žive u gradu i za one u smislu državno-pravnog pojma. Građanski, u smislu državno-pravnog pojma, moral je razorio tradicionalni moral. To je ono o čemu su pisali Nušić, Domanović i ostali, samo što je u to vreme građanski sloj bio tanak, pa nije razbio srpsko selo, jer bilo je 5%, ne znam, znate, na početku 20. veka, 5% Srba je živjelo u gradovima, 95% je živjelo na selu. I taj tanak sloj građanstva koji su opisali Domanović, Nušić, Laza Lazarević i drugi naši pisci, taj tanak sloj je već bio dekadentan. Međutim, nije se to osjećalo na onoj masi naroda. Kako je taj građanski sloj počeo da raste, sve više je razarao Srbiju, sve više je razarao tradiciju, običaj i tako dalje. Danas kad imate 2/3 stanovnika u gradu, dakle oni su građani, sad su i seljaci građani u državno-pravnom smislu, ali ove
građanski način života u smislu gradski, potpuno uništava selo. U ovom trenutku odnos između grada i sela otprilike izgleda ovako. Iz grada se prema seljacima emituje prezir, a od seljaka prema gradu se emituje mržnja. Tako to ide, suprotstavili smo. Jednostavno ono što je ostalo na selu, oni starci su okej. Oni su tvrdi, oni su nepromenjivi. Ali mlađa generacija na selu, pa zar sam jedno gledao u mom selu, devojke kreću negde na žurku, pa idu u patikama, a oko vrata na kanapčetu nose štikle da mogu da obuju dole kad izađu iz kamenjara, kad stanu na asfalt. Bruka živa. Idemo na kratku pauzu, 10 minuta, ostanite našim talasima. Vraćam se u emisiju Kontra Spin. Dakle, danas smo razgovarali o nekoliko stvari. Telefon za vaše uključenja, zaboravio sam kažem na početku emisije, 011-361-5361. Možete preko Skype-a, neki slušalci to već znaju. Tako da postoji i SMS telefon za poruke, 061-647-9237. Sve to ide po redu, onoj ceni operatera, košta vas onko koliko vas košta svaki drugi SMS ili svaki drugi lokalni poziv. Danas smo razgovarali, dakle, nekoliko stvari. Povlačenje tužbe od strane Hrvatske i Srbije pred Međunarodnim sudom, gde mi izgleda jedva čekamo da se te tužbe povuku, što je ovako prilično jedna iracionalna stvar. I druga priča, da li u Velikom Trnovcu, na primjer, seku struju, da li ulaze privatni izvršitelji ili je to rezervisano samo za neke narode, odnosno za pripadnike nekih naroda ovde. Tako da ova druga tema je meni lično zanimljive, mnogo, mnogo upečatljivije govori u kakve države živimo. Imamo li koga? Dobar dan. Kako da nemamo, prijatelju? O, desi Erdoganoviću, zdravo. Sunce ponovo sija nad Srbijom. Pa nego. Je ono Simera, Mavro, Uranos, oni Grci kad počnu da kukaju, na glavu su mi se popjeli već. Verujem. E, sad volim što si bio na slavi, juče sam ja, eto, proslavio prvi dan slave i tako. Je ti jasnija sad moja priča još kad smo se ranije, ono, zašto ne volim da slavim slavu. Kad počne mi drže predavanja, tamo kad dođu kao taj klina što je Čiči pričao, šta bi on trebao da radi da bi njemu bilo bolje. Održao mu bakelu, ali pazi, to je za onoga ko živi na selu, pa veoma zabavna onako priča, znaš, ni ništa više. Tako je, ja juče na onoj Markove vapaje nisam teo da mu se javim, jer tamo smo glasali kod mene da li će Srbija da bude do Tokija ili do Milvokija, i nisam stvarno imao vremena da mu se javim, jer ni htenja ni želje. Eto, to je Srbija. I sad posle bi opet molio da onaj zove što kaže da ja mračim, da me malo razvedri ovaj dan, da se javi onaj što radi kod privatnika i da mi objasni kako da budem srećan, majko. Da i ti radiš kod privatnika? A, ne, ja sam gazda, prijatelju moj. Ja radim kod moje supruge. Aha. Večiti rob. Znači, ona mi je šef i na radnom mestu, a i u kući u razredu. Pa sad ti zamisli kako je tek meni. Ali čutim nekako, borim se i tako. Zovem i ove žene da mi pomognu, neće niko. Jo, ljudi moji, što volim ovu Srbiju, znači, ja sam uveo taj, ti znaš da sam ja uveo taj pravac, ono, kardeljanje. Volim da kardeljam, prijatelju, to mi je mnogo lepše nego da radim. Kad treba da uvatim neku motiku, ti znaš, pošto si pobegao s motike, kako je to teško, prijatelju moj. Ali volim ove kad kažu povratak na selo, vamo, namo. Pa pošto sam ja čovjek konstrukcije, znači hoću da budem deo rešenja, a ne deo problema, a ti si isto malo išao po svetu i vamo namo, pa ajde da malo razmenimo mišljenje, našnu uradovanu reč, ja tebi, reč ti meni. Znači, setit ćeš onog dela uradovanu kad je svog onog Stanislava dojao, pa kad mu neću sad u originalu, kad mu je rekao, čovečanski te onako pitam, a što tručka, mislim, što tručkaš? Pa za hranu ga pitaj, čovjek. Da, ću da se vratim u to što sam treba te pitam. Koliko moje sjećanje doseže u nazad, znači pre 40 godina sam išao u Mađarsku i odande sam dovlačio jeftinu hranu. Vrlo kvalitetno. Tako je. Prošlo je 40 godina. Ista situacija. Znači ponovo se dovlači hrana iz Mađarske, vrlo jeftina i kvalitetna. Jer kod njih nisu išli sa sela u grad, to raslojavanje, pošto ti tamo živeo, čuo sam te ruševine, one priče, baš iz Segedina sam ja dovolj, ne mogu se setim tog dela, jer ja sam davno tamo bio, jurio sam Mađarice, pošteno ti kažem, dok sam još bio šmomak. E, si stigo? Pa kako, prijatelj, za dva para najlon čarapa, pa neću da pričam, jer počinju suze da mi udore odmah na oči. Znaš, ja ne volim se vraćam u tu prošlost.
suviše dobra bila da bi se pa vraćao u pa pričao sam ti da u Poljskoj 70. godina taksista nas vozio za 20 maraka 50 kilometara, ali u Rikverc na Zakopu. I onda čovjek moli, kaže, molim vas, ukočit će mi se vrat, a ovaj mangup s kojim sam se vozio, taj bio veliki, on pocepao novčanicu pa mu dao pola, kaže, pola drugu polovinu kad... I on čovjek moli, molim vas, ukočit će mi se vrat, vozi. Eto šta smo mi bili, znači to je bila 76. 7. godina i tako. E sad, čovječanski te pitam onako, znači da više ne jedemo bibera, eto to molim te pitaj Dragaša, kako sad to Mađari i onda i sad, a i tamo je bilo neko rasoljavanje, majka, isto jeftina hrana, što je pod meni ovdje uslov svih uslova, znači to je... To je, znači, aj sad da se vratim opet malo u istoriju. Slažem se, potpuno se slažem. Idemo u onu istoriju nacionalnog socijalizma, pošto sam ja nacionalni socijalista. To je Hitler prvi shvatio i ja sam, kad sam proučavao taj neki njegov životni put, znači ja nisam znao da je on prvi uveo topli obrok za radnike koji rade u fabrici i za njihove porodice. Shvatio je da je gladan čovjek. Da, bome. Ne može da radi. Znači, on je, i njegova partija, znaš kako se zvala ona, NSDA, znači nacionalna socijalizma, radnička partija. I tako dalje, i tako dalje. Znači, ja sam eto po nekom uvređenju nacionalnog socijalista, odnosno sada po ovim modernim socijaldemokratom. Ajmo sad da raščelijamo to za Mađarsko. Teško me pogađa onaj momak što se javio što kaže za Slovačko, što je tačno sve u pravu. Slovačko selo čisto, uredno, vi svi pevaju, ano, igraju, a srpsko selo, znaš i sam kako je. Nisu uvozili previše genija u posljednjih 10-15 godina. Tako je. Ajmo da raskardeljavamo sad. Kako Mađari mogu, mi ne mogu. Mi ne možemo. Nije GMO hrana, nije ništa nego prirodna. I sad oba bi te molio drugu temu. Tračak svetlosti na kraju tunela. Evo sad sam čitao na Novom Stadaru. Znači, Ukrajina je javno objavila da odustaje od pridruživanja u Evropsku. Da, video sam to. Hvala vam, braćo. Ali opet sad kontra, se vraćamo na kontra pitanje. 50.000 Srba je uzelo mađarsko državljanstvo. Neće niko ukrajinsko, majko. E, to da mi pitaš, Dragaša, stvarno razmišljam, pošto sam ja veliki protivnik Briselskog sporazuma. Ali to je potpisala naša otadžbina, naša država je potpisala, znači, bez, kao 27. marta, 25. marta trojni pakt. Potpisali smo. Videli smo onda šta se desilo kad smo odbili. Pitaj ga, molim te, šta bi se desilo. Obavezno, to smo jučer razgovarali ili prekuče kad smo pričali. Da, pošto ovdje ima raznih, znaš, on je naš, on je, kako se, mi Balkanci imamo neki organ, pa kao mi smo takvi. Pa kao mi neće svako možemo kažemo ne. Pa baš me interesuje, to si lepo rekao, ne bi nas bombardovali. Ali šta bi bilo kad ne bi imali struje i počne se tope zamrzivači? Znaš ona tvoja... No da, zagorčili bi nam oni svakako, ja nemam... I zato kažem, ja ne čujem jednu političku partiju ovdje da kaže čim dođemo na vlast, ukinit ćemo te. Mislim, čuo sam neku ranije da neće da priznaju neke neformalne potpise dogovore. Pa sam čak naivno povjerovao da su to ti pravi, a sad sam se uverio da jesu stvari. Jer tako nas je lako preveslati. Opet se vraćam na prokletog Dinkića. I to ga molim te pitaj. Ja zaista ne znam ekonomiju kod Dejan Tadić. Ali čuo sam Dinkića kaže da treba da uzmemo sad pod hitno 2,5 milijarde evra novih kredita, da otplatimo stare kredite i kaže tako smo uštedili 500 miliona evra. Meni zaista ta ekonomija... Ja... Malo je matematika nategnuta, slažem se. Čekaj, ja kažem, čekaj, i da li sam ja od onih 5 miliona što su upisali one akcije, znaš ono kad smo otvarili žiro račune za onih 1000 evra. A da smo samo uzeli olovčicu, papir, pa i 5 miliona puta 1000 evra, 5 milijardi evra, pa ko to može da ti isplati, brate moj? A svi smo poverovali. Sve razumem. Ja računo, imam nas četvoro punoletni, 4000, 4000 evra. Ja već u obračunu i potrošio i tako. A zato mi je porastao nos još za 0,2 mm dužine. Vraćamo se na Mađarsku. Ajde, bio si, živeo si tamo. Prvo kaže, su Mađarice bolje od Srpkinja, kao žene. Ne. Nisam te dobro razumeo. Apsolutno ne. Pa, nisam mislio u krevetu, bre, nego mislim kao domaćice. Kao domaćice su... Bar gradske Mađarice, ja druge ne znam. Gradske Mađarice su kudi kamo slabije domaćice od Srpkinje. A kao i gračice. Ja, dobro. Bio, išao sam malo, gledao sam, imali su mnoge programe. Znaš šta mi se dopadalo u Mađarskoj? Kad uđeš u neki, bilo je mnogo ti striptiz barova tamo, čudo.
A ispred, na hotelima, to je naročito Hotel Beck je imao jednu fantastičnu tu reviju, zaista na nivou Crazy Horse-a i ono, fantastična jedna revija. Kajem, kajem. To, e, tamo piše one sve ženskice u onim, kako se kaže, ponako gulišave, znaš, okačene njihove slike ovaj, na pročelje hotela tamo, da, znaš, da, da. I pošto nisu imali zanimanje za to, onda je pisalo narodna umetnica. Narod, tako je, tako. Tako je, a kao znao se red. Odmah vidiš robu. Da, bome. Još pre nego što uđeš. E, mogu ti kažem da meni taj... A šta je pisalo dole? Što ima u izlogu, ima i u radnju. Uđite samo. Mislim, bilo je ono, znaš, ja ne mogu da kažem, meni je Mađarska, za razliku od Rumunije i Bugarske, recimo, dobro, za razliku od istočne Nemačke u kojoj sam bio pre pada gozdene zavese, dobro, Mađarska mi je delovala mnogo opuštenije. Pa dobro, zato što su oni, to je drugi narod koji je Huni, ali sad možemo opet idemo na tu rasnu teoriju. Dobro, nije sad nevažno. Daj čovječe da idemo malo zaista. Šta je potrebno recimo da radimo da bi u Srbiji bila trostruko jeftinija hrana? Pošto zaista ja održavam kontakte sa ljudima skoro iz celog sveta. Stvar je, najskuplja hrana na svetu je u Srbiji. U Srbiji. U odnosu na recimo primanja. Sve, evo, u Nemačkoj ti je do 85-90 centi ti je litar ulja. A ne možeš tako da računaš. Jel? Pa u Tokiju je skuplje pivo nego u Srbiji. S tim što oni imaju 12.000, ne znam, tamo njihovi. Nečega, da. Kad gledaš procentualno... A mi čak 20.000. Ili 20.000 bilo čega. Tu sam čuo neki iz Južne Afrike se javljao, kaže ima 12.000 randa i teško živi. Kad se prevelo na srpski... 10.000 dolara. Uopšte, pa dođi, prijatelju, ovdje. Sad ću ti reći da nam... zašto je srpska hrana skupa, samo što to nije očigledno na prvi pogled. Zašto su srpske komunalije skupe? Ti imaš... znamo mi to sve, pa nemoj mi objašnjavati, pa ne živim ja u Engleskoj. Najprostije rečeno zbog slušalaca, pa ne zbog tebe. Da se najedem, pa razmere krađe su tolike da negde mora ta krađa se ugradi. Pa ne kradu ovi... Znači, mi kao narod generalno volimo da lapamo. Kao narod, a da ti znaš podatak moguće da je Hitler, znači, koji je bio vrlo ozbiljan čovjek, ne slažem se s onim idejama Miloša Velikog Minića, kaže Molerčić. Molerčić, dobro, ali Molerčić je odmah napravio rangiranje lopova u Europi. Gde god je sad, mi zauzimo tek treće mesto. Jeli? Na prvo mesto su Rusi, bar po njegovom, na drugo Rumuniji, treće smo mi. Mm-hmm. I sad čuješ, recimo, kako ljudi pričaju, pa... indirektno im odaju sva priznanja, znači pedantni, snimaju sve zavode, pošteni i tako. Vidi, on, ja je sam... on je kriminal iskorenio za 48 sati. E sad to treba da proučimo kako. Glad je iskorenio za godinu, da. Ti znaš da je bilo 160.000 biliona posto inflacije. Ma, bilo je strašno, bilo je mnogo gladi u Nemačkoj u to vreme. Bukvalno je glad. Pa ja sam čitao jednu knjigu, zaboravio sam tog američkog historičara koji je osvetlio njegovu, znači sa ekonomske strane, a nećemo sad o tome, hoću opet da te vratim na pravu temu, jer tu nemaš odgovor, a bio si tamo. Kako je Mađarskoj, da li pod komunizmom, da li pod fašizmom, da li pod socijalizmom i sad neoliberalizmom, stalno je jeftina jeftinija i kvalitetnija hrana nego u Srbiji. A neuporedivo, mi imamo bolje uslove nego oni. Da. E pa, znam ja ovde da je da. Ovde se mnogo lako krade. I to je početak i kraj cele priče. Znači, ovde se mnogo krade. Lako je prijatelju postaviti dijagnozu. A što mi šta treba uraditi? Pa, a ti ne znaš šta treba uraditi da bi se izlečilo, evo. Tako je, vata. A šta misliš, ajde ovako među nama govoreći, ne sluša nas nikom. Nikom, da. Koliko bi bilo potrebno ozbiljnoj državi da iskoreni 80% kriminala? Kriminala? 80%, ne možeš ti nikad ceo kriminal da iskoreniš. Možeš, bre, prijatelju, ma kako? Ali da ga smanjiš, ma, slušaj, uvijek će biti džeparoš, uvijek će biti šibice. Pa ne, ja ne računam to sitno, ja kokošarenje, pa dobro, to se znalo nekada. Nešto će uvijek postojati, ali ovaj, koliko bi trebalo se iskoreni, recimo, ajde, nisi dete, trgovina narkoticima da se svede na... Na razuman nivo. Na razuman nivo. Kome, nama? Da. Pa nemo, to su svi hipotetička pitanja. Naš, opet, pa ne možemo da upoređujemo ona i ova vremena. Kao kad bi te pitao kad je bio, pošto ti voliš ta vremena za vreme kralja, ono, mračna vremena, kad je bio recimo taj Antun Korošac, neki... Ministar policije. Pop, je. Pop, da. On je tu koji vladike u razredu kad se kad je protiv zakona, kamoli dilere droge. Mislim, to je glupost. Bilo svašta, da. Pa ti znaš da sam ja ljubitelj oca onog... Peranović. Peranovića. Mislim, to je moj idol. Nema veze što je on ubio sad onog čeka i završio zatvor. Ali on imao Božju misiju, uhvatio se u koštac,
osveštaju lopatu i uhvatio si koštac iskorenjivanja narkomanije. Ja sam, to je vrlo teško kad si na prvoj liniji. I dok sam učio, znaš, političke nauke, tamo svaka druga lekcija ima u sebi priču kao nemoć terora, sila, ne može ništa. Pa, dobro, to pišu samo ljudi koji nikad nisu dobili batine. Pa pacifikovanje mladih tako ljudi. Je. No, ali... Karapanđa, odnosno, izvinja se, Erdoganoviću, moramo negde da stavimo zarez. Pa nisi mi odgovorio, prijatelju, šta treba da radimo da bi hrana bila u Srbiji jeftinija. Da li da vešamo noge, da li da vešamo za druge organe, da li da, da teramo seljake tog mučenika od 70 godina da ga bijemo, da radi i dan i noć da poveća proizvodnju 1800%. Da li da zamenjujemo kazne zatvora, recimo da ide tamo na granicu ka našoj prijatelju Albaniji tamo da... Da otvara minska polja, ne, na primjer. Ne, traži kasetne bombe. Kao ovi stari isluženi vojnici u Rimskom carstvu, da, koji su dobijali ovde kod nas. Znači, ona, evo ti burazi. Koloni, da. Dulumi, dovedi neku priju, ali da vidim koja bi prija krenula. Jeste. Pa da uzme malo luka da obrađuje. Ništa, hvala ti što si se javio, čujemo se. Pa nemaš rešenja, ja imam, javit ću ti sutra. Obavezno, pa, da otkud meni. Ali to košta, moje predavanje je 30 evra na sat, pošto su na moću. Daj mi priliku da skupim pare. Evra. Važi. Važi. Dogovoreno, važi, čao. Čao, kaže Drago Petrić, potrebno je da prvo skinemo lopove sa vlasti koji svojim biznismenskim biznisima pljačkaju i prave sebe velikim biznismenima. Stvar je vrlo prosta. Vi imate 5 milijardi evra godišnje odlivi Srbije para u nepoznatom pravcu iz nepoznatih fondova. Imate trgovinski deficit otprilike prosečno svake godine 6-6,5 milijardi evra. Imate, minimalno se potroši milijardu, možda i više godišnje u evrima, govorim, na odbranu ovog nerealnog kursa. Imate bar milijardu gubitki u javnim nabavkama. Sve to negde mora da se ugradi. Kad posmatrate na nivou jedne države. Veza između skupe hrane i pljačke nije bukvalna, ne možete je dokazati bukvalno, ali svih tih 10-15 milijardi dolara koje godišnje Srbija gubi, mora od neku da se izvuče. Pošto je najsigurnije od svega hrana i komunalije, one su najsigurniji prihod za sve, onda se kroz to izvlači. Zato je naša hrana skupa. I zato je kod nas sve skuplje nego u zapadnim zemljama. I to ne kao što kaže Erdoganović, skupo u odnosu na naše plate. Naša hrana je apsolutno skupa. U apsolutnom iznosu je skuplja nego hrana na zapadu. Dobar dan. Dobar dan. Branislav iz Subotice. Zdravo, Branislave. Dobrodošao. Pa, malo sam loši govornik, ali daću vam neke teme na koje ćete razmišljati malo. Pogledajte, ako vidite Afriku, počela je žurka sa onom korpom, je tako, kad su prevrnili nekom studentu u Egiptu korpu što je prodavao voće i ostalo. Zamislite sada Šiptari, koji su homogeni. Ako dođe nekome da isključi struju, izazvaće građanski rat u Srbiji. I svaka vlast moli, jer zna da će se postaviti svaka pitanja i otiće i oni, onda naravno oni kažu nemoj, neki troše struju, platit će drugi. Ako ovdje bilo gde, u Subotici, u Beogradu, dobro u Beogradu malo teže, zato što se vozi ove budže malo po Beogradu, pa će imati žurku, ali bilo gdje, u Srbiji, u Šumadiji, isključi struju, komšija će kazati jesi plaćao, nisam, pa eto vidiš, zato su isključili. A ako isključi slučajno Šiptaru, kao kad su dizali onaj spomenik, oni će se organizovati. I nijedna vlast ne želi, pazite, prete se Srbima na Kosovu kako su Šiptari spremni da naprave juriš. Ako to bi samo bio povod, kao i u Egiptu, a naravno nije bila u pitanju ta korpa, kao i isključivanje struje, oni bi se homogenizovali, onda bi bio veliki problem za Srbiju. Zato njima ne smiju da isključe struju, zato oni imaju pravo da rade neke stvari što drugi ljudi ne smiju da ni pomisle. Jel se slažete s tim? Da. Oni su veoma solidarni, a pri svemu tome tu solidarnost ne obezbeđuju dobrom voljom, nego ko nije solidaran dobije po glavi. Pa pazite, zamislite sad da odete u Bujanovac i isključite dvojicu za struju, onda bi naravno bilo na vijestima isključili struju i zato je došlo do nemira. Narod se okupio i onda su tražili da se oni priključe ili čak i Niš sad ide malo dalje, evo, ljudi su nezadovoljni, sad Šiptari hoće, neće više da im elektrodistribucija Srbije bude, nego da bude Kosovo, zato naši ćute. Zato i na Kosovu Šiptari imaju, kad su Srbima na Kosovu isključili vodu, sjećate se? Da.
Nisu imali vodu da piju, nisu mogli ništa. Ljudi su ćutili jer to je njihova država, idu protiv njihove države. Šiptar bi naravno digli jako veliku frku, to bi bio povod da idu u oslobođenje, da se oni odvoje. I to niko ne smije dozvoliti, a to ne smije niko da kaže. Znate? Eto, ja bi toliko razmišljate... Hvala, potpuno ste u pravu. Razmišljate malo o tome. Kažem, malo sam loši sa govornik. Imam neke ideje, ali teško se izražava. Dobro, dobra ideja može i sa osrednjim govorom. Loša ideja ne može ni sa najboljim govorom. Tako hvala. Da... Hvala i vama što ste se javili, prijatno. I nastavite dalje, molim vas, da... Da, gledat ćemo što možemo, hvala. Zoran Zeković piše, pomaže Bog, pomogu Bog i tebi svima, veliki pozdrav u ekipi Radija Snaga Naroda. Treba mi vaša pomoć, imate li u MP3 ili nekom drugom formatu jučerašnju emisiju Marko Janković Show? Imate na sajtu Vimeo, tako se piše, Snaga Naroda, možda i na YouTube-u. Sad ne mogu tačno da kažem, ali na Vimeo imate sigurno. Možete tu da skinete. Dobar dan. Dobar dan, dobro jutro, kako dobro jutro, pokoniče. I ostali, Aleksandar Mihajlović. Ha, evo malo komentara na ove teme, da krenemo s ovim oko struje. Mora država da bude država. Dakle, a ne jednima uređena. Država, a drugima Disneyland, da. Tako je, dakle, država mora da bude država i jednaka prema svim građanima, a građani moraju da znaju da je država država, i da tu neka pravila igre moraju da postoje. Ako su u pitanju komunalije bilo kog tipa, narod na lokalnom nivou, u lokalnoj samoupravi, mora da zna koliko čega iz tih plaćanja ide, koliko ide u održavanje sistema iz tih para, koliko ide iz poreza, tekuće troškove, materijalne troškove, tako je. Tako, u njihovo školstvo, zdravstvo i ono drugo što čini život. I ako ne plaćaju, onda nema za održavanje infrastrukture, a te instalacije posebno zimi jako lako pucaju, nema popravke. Dakle, ako nema fonda za popravku, za održavanje, nema ni popravke. Prema tome, neće niko da isključi, isključit će se sam sistem jer je neodržavan. A neće sigurno neko iz Niša da plaća održavanje u Subotici ili Subotice da plaća održavanje u Gnjilanu. Ili ne znam gde. Prema tome, to je pravilo koje mora da bude poznato. I ako ljudi vide da nedostaje para za nešto što čini život životom, onda će oni sami da kontrolišu, da utiču na one u okruženju, da budu odgovorni građani ove države, jer od toga im i svi koristi. Ali to mora da postane pravilo, to mora da postane sistemsko rešenje. To nije rešenje ono o ruk. Nego dobro, pukovniče, bude... jel ti misliš da je to stvarno fair pravilo ako veliki Trnovac ne može da uđe ni onaj ko čita struju? Pa da ti kažem, ako ne može da uđe da čita, upravo ovo o čemu sam govorio, ispaše sistem sam i neće ni trebati da se čita, neće biti potrošnje. Onda neće moći da uđe ni da popravi. Ako oni sami popravljaju, neka poprave, to je njihov trošak. Neće to niko za džabe da radi, niti da daje delove i tako dalje i tako dalje. Prema tome, sve je to lančano povezano. Ne mogu da očekuju da ne plaćaju struju, da ne plaćaju komunalije, da ne plaćaju vodu i tako dalje, i kada to pukne se, kada se nešto desi, da to neko drugi plaća i da to održava. Dakle, sve je to lančano povezano. Ako želiš da živiš u smeću, ako želiš da živiš u mraku, tami, tako će ti biti. Ako želiš da živiš u svetlu i da imaš struje, da imaš grejanje i da imaš vodu kvalitetnu, onda moraš da plaćaš, jer dobar deo ti para ide za održavanje infrastrukture. Dakle, nema se više prostora, daj zadužuj se, zadužuj, zadužuj, pa rasprodaj negde na nekom drugom mestu, da bi tamo negde nekim neplatišama pokrivao troškove. Dakle, vreće sa rupama i bez dna više ne postoje, one moraju da se izbace. Tako da i oni koji savjetuju da se ne plaća, da se ne poštuje država, u stvari savjetuju da se ne poštuje sopstvena porodica, da ne poštuješ samoga sebe. Jer ako ja ne plaćam iznošenje smeća, moja ulica, moja kuća, moja zgrada će biti zatrpana smećem. Pa ko tu živi? Pa ko tu živi? Sigurno ne ti koji odlučuju o našem životu, smrti i tako dalje. Baš ih briga. Ako nama to odgovara, pa i njih baš briga.
Dakle, moramo biti uređena država, moraju da postoje pravila jednaka za sve. Problem je tu što ta pravila nisu jednaka za sve, što su naši sudovi nešto drugo, a ne pravosudni sistem koji reguliše pravno funkcionisanje države, koji kaže da ta država je pravno uređena. Nije pravno uređena na papiru, nego u praksi. Praksa pokazuje koliko je uređena. Tu imamo strahovito puno problema. Jako puno problema. Govorio si danas i o ovoj tužbi, kontratužbi, da li da se povlače. Ja sam energično protiv povlačenja kontratužbe i tužbe. Zašto? Pa konačno se mora istina staviti na sto. Dakle, konačno u tužbi i kontratužbi, koje moraju biti dostupne javnosti, narod mora da pročita, da shvati, da razmisli šta se to događalo i gde su koreni i genocidnog ponašanja i šovinizma i nacizma i ne znam čega svega u prošlosti, i da se na lažima i neistinama ne vaspitavaju buduće generacije. Zašto je došlo 91. do onoga do čega je došlo? Zbog čega je narod lako naseo propagandi, demagozima, plaćenicima stranim da iznutra države razviju sopstvenu državu? Pa baš zato što istine iz Drugog svjetskog rata nisu stavljene na sto, zato što su sakrivane. Mora se konačno raščistiti sa prošlošću, ali na pravi način, i onda na istinitim temeljima, pravim temeljima graditi budućnost i suživot novim prostorima. Ne može da se ostavlja vruć krompir budućim generacijama, da one nekada to raščišćavaju. To je dužnost ove generacije. Zato što ovoj generaciji još uvijek ima oni koji su savremenici svih tih događanja. Zato što u ovoj generaciji ima i onih istoričara i svi drugi koji su istraživali, koji su mnogo toga i evidentirali i stavili u arhivu, ali ne da bi služila budućim pokolenjima za međusobne rasprave i trzavice i neke osvetničke pohode za pretke, ako se stvori takva situacija, nego upravo da se to iskoristi, da se tim pokolenjima koje dolaze kaže u oči šta je istina, da li su naši očevi grešili i koliko, i džedovi i ne znam ko sve, i da se to njihovo negativno iskustvo iskoristi u pozitivnom, da se gradi, ponavljam, suživot na ovim prostorima. Dok se to ne reši, dok ta istina ne izbije u prvi plan, nema pravog suživota. Tu će biti lažni dogovori, tu će biti lažno tapšanje po ramenu dok ne okreneš leđa. Čim osete da si postao malo slabi, da si onemoćao, zabeće ti noži u leđe i u stomak istovremeno. Dakle, da li to trebamo da ostavljamo našoj deci? Ne. Dakle, ja sam energično protiv povlačenja, jer sigurno je da je u pitanju genocid na ovim prostorima, jedino genocidno je bilo to što se dešavalo u Jasenovcu i u sličnim logorima, jedino genocidno ono što je vezano za proterivanje po 250-300 hiljada ljudi u jednom danu ili u dva dana. Dakle, to je namera istrebljivanja. Sve ovo drugo što se događa na prostorima Jugoslavije, u napadu na kasarne, na njihovo legitimno branjenje samih sebe i tako dalje, to nema veze sa genocidom, to nema veze, čak i da su gubici bili ovakvi ili onakvi, to nema veze sa genocidom. Dakle, to je jedna jako precizna kategorija koju je i teško dokazati, ali i lako ako imaš argumente. Dakle, činjenice i argumenti moraju biti na stolu. Ja ponavljam, neki dan sam rekao, sve što sam do sada pročitao i čuo da se govori o tužbi i kontratužbi, vidim da se ne spominju koreni, temelji tog zla na ovim prostorima, i to je jako pogrešno. Ako se samo vežemo za 91. i naovamo, to je isto ko sa onim pitanjima Međunarodnom sudu pravde i menjanjem rezolucije u Ujedinjenim nacijama. Isto će se desiti. Dakle, ko ima više argumenata u džaku, argumenti su zelenkasti, šuškaju, on će dobiti pravo. Danas se sve pretvorilo u paru. I demokratija, koliko para, toliko imaš demokratije. Koliko para, toliko muzike. Koliko para, toliko ljudskih sloboda. Dakle, sve je danas vezano za paru. Danas se najavljuje, to smo mi govorili više puta i na ovim talasima i sličnim slobodnim medija, da se priprema velika diplomatska akcija
da se Ujedinjenim nacijama prizna, da se zabode nož Srbiju leđa upravo sa severa i juga, da sutra Grčka najavlju možda već sljedeće godine prizna tu kvazi državnu tvoju. Pazi, Grčka, naš osvjedočeni prijatelj, i Rumunija sa severa. Dakle, posle toga i ostale dve države će da legnu, osim Malte koja kaže za sada najtvrđi orah. Dakle, čemu to vodi? Šta je uradila naša diplomatija da neko povuče to priznanje, jer je stvarno i nelegalno i nelegitimno i jednostavno neprihvatljivo i vezano za povelju Ujedinjenih nacija i međunarodno pravo i bilo šta. Samo je tu u pitanju sila, para i para vrti gde tri burgije ne vrte. Dakle, moramo tu imati jednu diplomatsku ofanzivu, a imamo argumente. Imamo snimke koje povremno, kad se neko seti, pokažemo što to nismo objedinili, što nismo narezali CD-ove, DVD-e i poslali svim većim medijima u svetu i svim ambasadama, državama i tako dalje. Pa neka im je prisutno. Nije to veliki trošak. Nije veliki trošak. Dakle, mi moramo da radimo na tom planu, da čuvamo ugled države, da širimo njen autoritet, ali da još tvrđe legnemo na njenu obnovu. Mi smo došli u situaciju da moramo da radimo obnovu zemlje ko 45. Malte ne smo pred radnim akcijama, jer je zastoj ogromni, strahoviti. A te radne akcije šta su pokretale? Upravo proizvodnju, infrastrukturu koja omogućava proizvodnju. A čime se mi sada bavimo? Apsolutno, apsolutno. A nije nemoguće će se pojaviti IR karte, moj pukovniče. Nije uopšte isključeno. Prema tome, još uvek imamo te udarnike iz tog vremena i organizatore, brigadire koji će znati to da organizuju. Ali dok se ne okrenemo sebi i sopstvenoj proizvodnji, nema ni više radnih mesta, nema ni to što će nekad neko da dođe, da uloži nešto, da otvori 300-500 hiljada radnih mesta, pa to nije ništa za život. To je ajde da se kaže da se nešto događa, da se onaj neki konac održava, da nije prekinut potpuno. Ali dok nemamo sopstvenu proizvodnju, koja će nam sutra doneti, neko reče, jeftinu hranu, kvalitetnu hranu, jeftinu i kvalitetnu vodu, čist vazduh, nema od toga ništa. Može neko da nam sipa iz aviona pare, ali ako nemamo zdravu hranu, zdravu vodu, zdrav vazduh, džaba nam sve to, bit će nam malo i za lečenja. Čak nećemo ni da budemo udostojeni lečenja, nego će reći, oni ne zaslužuju da žive kad ne umiju da brinu o sebi, ne znaju šta im je začiniti, pa šta će nam takvi? Da nam sutra budu socijalni problem i da kanadarim je ne znam čime sipamo umjesto vode, da sipamo pare. Nema toga više. I to puzanje prema svetu koji je neiskren prema nama je jako pogrešno. Jako pogrešno puzanje ničemu dobrom ne vodi, jer ako se vratimo 20 godina unazad ili posebno u ovom milenijumu, šta smo stvorili? Šta smo stvorili kapitalno da ostavimo budućim generacijama? A šta su stvorili ti upravo koje smo spomenuli, brigadiri i oni koji su radili pre 50-60 godina? Ostavili su toliko da mi još uvijek ne možemo da rasprodamo. A šta mi ostavljamo sad? Ostavljamo put u Europsku uniju. Ništa, to je ono što ostavljamo i naši unuci će putovati u Europsku uniju. Putovaće, da, i hvala ti, pare, kredite da vraćaju. Tako je, hvala ti lepo, imam vezu na Skype-u već. Prijatno, drago je na vezi, drago, dobar dan. Pomoz Bog, Milane. Bog ti pomogao. Drago, ugasite samo zvuk na svom kompjuteru da možemo se čujemo u realnom vremenu. Tako. Milane, srećen rad prvo. I ovo što radite zbilja nešto, ja mislim, kamen temeljac, da ga ne nazovem ugaoni kamen, ono što u Svetom pismu piše i što je istina dokazala istorijska kroz civilizacijske tokove, da je nešto jeste ugaoni kamen koji se vidi tek možda posle 10 godina, 10 dana ili 10 milenijuma. Ove teme koje ste počeli, toliko ih ima mnogo. Ja pre neki dan sam rekao da ono natalitetu treba stalno gajiti, stalno pod tu temu vraćati nazad, kao i o poljoprivredi, o radu seljaka ili hrani, što je na kraju krajeva izvor života. Da objasnim par stvari sa mog gledišta iskustvenog, ono šta se dešavalo, zašto to Trnovac spominjete, a gde je ovaj izvor toga. Pre 40 godina kad smo pravili gazivode Brano,
Brana Gazivoda je napravljena i zamišljena kao brana za vodojažije za navodnjavanje Kosova polja. U tome je bio Ibar Lepenac, glavni kanal koji smo gradili tada, koji su Šiptari posle 10 dana razbijali betonske ploče napravljene od betona, vadili armaturu i pravili kuće. Ovo pričam zbog toga da bi ljudi razumeli da se uvek gledalo, a narod naivni nije znao, da je tamo u Drezdenu neki 30. godina odlučeno da Kosovo i ne znam Srbija nije ono što Srbi misle, nego da je Kosovo i Srbija ono što komunisti misle, belosvetski lopuži i slične stvari. Znači, to su konsekvence svega toga. To što ne plaćaju struju i ne mogu da uđu da naplate struju i da ih isključe je konsekvenca toga što je organizovano na vrhu ove države, one države koja se zvala Jugoslavija, čiji član je bila Srbija. U stvari, jedino srpski narod nije znao da oni imaju nameru da cepaju Srbiju. I produkt toga ga je to. Moguće da je sve to tako kao što vi kažete, Drago. Međutim, danas više, Tito je mrtav 33 godine, komunizam ne postoji bar 15 godina u Srbiji. Zašto bi to danas ne rešio? Pa ne posto... Ako su komunisti postavili jednu matricu, hoćemo i za 100 godina govoriti komunizam je kriv. Mi za 100 godina ne smemo da uđemo u Trnovac zbog komunista. A šta smo uradili mi da to razmontiramo? Samo mi kaži to, Milan. Objasnim. Ne, ja se slažem da je komunistička matrica vrlo moćna i da može da preuzme svako. I zgodna je za onoga ko je na vrhu, ta matrica je uvek zgodna. Ovo veliki Trnovac je ovo upravo svedoči. Znate, bilo je skoro nekih izjava, dajte mi 45 minuta da raščistim situaciju u Kosovskoj Mitrovici. Pa raščisti u Trnovcu. Zaboravi sad za trenutak Mitrovica. Evo, raščisti u Trnovcu kad si baja. Mislim, tako to funkcioniše. Apsolutno te razumem što ti govoriš. Ja, moja poruka je ovoga i mišljenje je da mi mora da gledamo napred i da rešavamo probleme. Apsolutno se slažem. Ovo hoću da kažem da ovo što mi trpimo danas je konsekvenca nečega što nismo raščistili sa prošlošću i što je pukovnik malo pre rekao. Dogodno iznesemo na sto sa prlja veš koji se radio i ne operemo taj veš ili ga spalimo, da zauvek nestane, imaćemo probleme u tom smislu. Verovatno je tako. To je ta. A drugo, u vezi juče si govorio, prekjuče, pošto živim i radim u Americi, sad sam došao pre nekoliko dana i znam odlično kakva je situacija ovde i sa Dragaše sam dobar prijatelj i radim zajedno sa njim na nekim stvarima. Samo sam hteo da te podsjetim da smo mi žrtve jednog eksperimenta koji in vivo izvode oni koji vladaju svetom. To neko može da shvati ili ne može. Kao što srpski narod nije znao da su Drezdenu odlučili šta će da bude sa Srbijom 38. a da se to dešava u 80. 90. i krajnjim godinama 20. veka, tako i ovo. Mi možda ne možemo da shvatimo jer nemamo podatke ili nismo moći da saznamo šta su oni smislili sa Srbijom i srpskim narodom. Ali ono što se sad in vivo izvodi, to je u stvari dokaz toga. Kosovo, pa ne znam, mađarski problem, pa rumunski problem, pa ne znam, ovakav, onaka, pa Republika Srpska, pa Republika Srpska Krajina i tako dalje. A osnova svega je toga da Srbi u stvari su doprinili mnogo tome. S tim u vezi, zbog ove tužbe, hoću da kažem, tužbu hoće Evropska unija da sanira, da opere veš i da opere Hrvatsku. Dogod ne budemo raščistili i seli i konačno tražili od svetske pravde, svetskog pravnog sistema, da optuži genocid koji su Hrvati uradili u Jasenovcu, u Jadovnu i slično, nikad mi ne smemo da pristanemo ni nikakvo pomirenje. To što ova vlada hoće da bude proevropska i hoće da kao tužbu, kao da tuži, pa hoće da odustane, pa neće da odustane, oni ništa ne odlučuju o tome, verujem. Imam dovoljno iskustva da imam pravi osjećaj za to i siguran sam da je to tako. Ja mislim isto tako. Oni samo Srbiju guraju sad da se taj veš gurne dole po sto, da Hrvatska ispane, eto, demokratska zemlja, za sav fašizam i sve ostalo što su radili. Pa video si ovoga igrača, njihovog futbalera pre neki dan na Šimovića. Da je uradio na međunarodnoj utakmici. Što je, neko možda iz tih svetskih centara moći rekao, ej, čekaj, pa šta je ovo fašizam? Pa vidiš da se u stvari tom globalizacijom, globalistanom i ovom regionalizacijom što hoće da urade sa Srbijom, u stvari sprovode Hitlerov plan da Nemačka ima
dominaciji u celoj Evropi i da jedini ko može da joj se suprotstavi je Rusija. I Rusija je jedini kamen, ugaoni kamen koji može da spasi srpstvo i slovenstvo i pravni sistem sveta. Slažem se. Slažem se, drago, hvala vam lepo što ste se javili, uvek ste dobro došli. Milane, da li na zapadu postoje škole gde se izučavaju mentaliteti naroda? Imamo li koga na vezi? Da, dobar malo kasnije ćemo o tome. Dobar dan. Aleksandar iz Bora. Zdravo, Aleksandre. Slušam emisiju, malo sam se kasnije uključio. Pa, malo ovo pukovnik što je pričao, malo me on pomunko, ali prvo da se vratim na ovo u vezi Trnovca. Pre tri nedelje zgaziše dole policajca, ubiše ga. Da, ukvatiše, ode sve u zabora. Ode sve u zabora. Suvozač sinoć preminu u zatvoru. Javljeno, infarkt. U Vranju. Naređena obdukcija. Ali dva dana, znači čovjek, službeno lice, čovjek što radi svoj posao, zgaziše ga dole, ubiše ga. Ca, to nema, evo ga, suvozač, uhvaćenje. Maltene kosa Haradina i Muhagu. To je mnogo smešna stvar. Šta znači, šta znači suvozač? A što mu nisu uhapsili tetku, ne znam, da, to su gluposti. Suvozač nije ništa kriv, mislim, to je budalaština. Ne, nego hoću da kažem, znači, neko ko je mogo da identifikuje tog, znači, dvojica su bili u kolima, sredo. Ajde, udri, priznaj, ko je vozio, nisi vozio, šta je? Čovek umre, sinoć, umre. Kažem, podseća me mnogo na svedoke Šiptera u Hagu. Svi što su protiv Haradinaja, te se obesio, te ubijen, te ovo ono. Evo, sad me podsjeti, na današnji dan pre 50 godina ubijen Kennedy. Isto je čitav lanac pokojnika oko njega bio da bi se presekla veza. Upravo nešto to. Nalik o ome. Nema te, šta ja znam, Oswald, pa ovaj, onaj gangster što ga upuca, pa i njega ubiše, pa... A svi redom. Sve nema, znači ko je tu, jedan po jedan jeste. Tužbe, ovo što se isto, mislim, naravno da, ma kakvo povlačenje, ma kakvo razmišljenje, šta je sad neku logiku, hoću da shvatim šta je, ako eto mi na tom svetlom evropskom putu, ako mi, o to nema šanse recimo i da dobijemo to, da mislim ispadne da je tako, znači idemo tu logiku zašto hoće da povlače, pa Hrvatska kao svaka članica Evropske unije može da nam tamo za tih nekih 30 godina, kad mi jel te budemo na pragu, kaže nema, mislim, mi imamo Srbija nas dobila za genocid, ne može to ovo ono, naši to, naši po znacima navoda veliki naši, hoće da izbegnu bilo kakvu neku mogućnost tamo negde da nas neko spreči na tom svetlom putu. Ma čekaj bre, šta je da nas ko sprečava, a bre, Jasenovac, Jadovno? Šta čujem, ja ne znam da li je to tačna informacija, da Slobodanova slika visi u Nimbergu dole. Da. I oni naci izločiti. Tako sam ja čuo. Ja ne znam da li je tačno. Pa mislim, genocid najveći u Evropi u Srebrnici, da to visi, da to stoji, čekaj, nema ga, nema ih nacisti, nema Auschwitz, nema niko. Srbi za sve živo, ja ne znam za šta više, ne znam za ledeno doba smo vjerojatno mi isto krivi što bilo pre ne znam milion godina. Ja, ja, ja. To mora da se raščisti, mislim, to apsolutno. Ma kakvi dobrosusjedski odnos, kakvi bakrači, okej, nemam ja ništa protiv, ali ne mogu ja tebi da budem dobar susjed, da ti meni nikakav susjed. Da. Mislim, pokupovaše Hrvati Boga Oca ovde kod nas, nema šta nema, ajde di neki Srbi tamo da ode da otvori firmu. Pravo Hrvati neće da ulaze tamo u neki maksi ako se otvori. Nema da uđu tamo jer je to Srbs. Nama ode ovaj frikom, imaju ove uljare gore, pokupovaše gore. Rekom, ništa, mislim, kod nas jeste sve na izvolite, ali baš nije moralo i njima na izvolite, majko. Kako se zove, evo sad sam se malo pomeo, isto kažem za Srebrenicu, to mora da se raščisti. Zločin, okej, stoji, zločin, rat je bio. Niko nije, ali nije belo i crno, mislim. Gde je pre toga? Orlice Išeta? Ništa. Nikom ništa. Jednostavno čovjek, ajde, Karadinaj, ništa, Tači, ništa. Ma ja, a mi? Ma za sve, bre, priznaj, hoćemo mi će da povučemo tužbu. Pa nije Šimunec, Šimunec ovaj fudbaler. Nije on merilo Hrvatski, nego je merilo Hrvatski ti 50.000 ljudi na stadionu. Lome se ćirilični natpisi. Pravim to što mi u Srbiji nemamo ćirilične natpise, nego mi, jel te latinica, ćirilične... Evo, kažu da su u ideji, tako bar neka vest prostruja, da su u ideji u sred Beograda skupljaju potpisi protiv ćirilice. Ne, nemo. Ako je to tačno, ne kažem da je tačno, ako je tačno, tvrdi nam da će se u Beogradu skupiti dosta potpisa protiv ćirilice. Garantovano, to sigurno, u Beogradu da. Više nego u Vukovaru. Toga. Mislim, prosto neverovatno da je to i sve to. I sad mi za ništa, a ovamo,
priče i priče. Evo, ponovo opet sad dolazim na to, pročite isto juče, sledeće, sredinom sledeće godine u bazi Jug, zajedničke vojne vežbe, manevri, zovite kako hoćete, naša vojska, opet po znacima navoda, niti je naša, niti je vojska, marinci, vrhunska elitna jedinica teritorijalne garde Ohaja i zemlje iz regiona. Znači, ti smo marinci na Ohaju, mi verovatno s Hrvatskom armijom mi će pravimo dole neke vežbe, manevre, šta god. Da. I mi smo pod okupacijom. Aleksandre, moram na pauzu, hvala vam lepo što ste se javili. Od mene sve najbolje. Također, prijatno, idemo na jednu pauzu desetominutnu, dakle, ostanite na našim talasima, od 11 časova, gost Branko Dragaš.